krenuli smo. Ljudi, jel smo se mi stvarno vratile smo se. Da. A? Grafa? Presla. Evo, čak i ja. I ti? Zar i ti, sine, da. Kao smo dupler, i tebi uspeli Markov. Da nateramo da dođeš. Ljudi, čekaj, pa smo se odmorili. Pa čekaj, pa ti tek ideš na more. Pa, da. Ali bio je na moru. Molim? Da, pa idem. Hoću ja opet idem na moru. Nisi bila 7 puta na moru. Nisam, bila sam samo jedan pravi put, ovo je po 2 puta na 2 dana, to računa se, ali malo. Dobro. Pa jesi se odmorila? Pa... E, odmorila, to znači da si došla s mora. Odmorio sam se. Odmorio sam, pa moram da priznam da mi se ide mi se opet na more. Ne znam kako to da izvedem. Treba da preselim u redakciju jedno 6 mjeseci na more. Ono. Nema vremena, ljudi, podcaste moramo da snimamo, znači nema više mora. Grafo, otkaži to što si zakazao. Okej, okay, evo, otkazujem. Odmah zovi. Moramo brzo, zato što ima previše tema se nakupilo. Uf, mnogo jedva tema. Jedva čekam politiku, ako ima politike i Vučića. Odmah na početku čekam. Da vam kažemo, ovo nije zapravo prvi naš podcast posle, sad jeste podcast, ali mi smo snimili i Popcast. Na danas je sreda, u ponedeljak izašao Popcast sa specijalnim gostima. Butch Cassidy, da. Tako ovo je. Je cross promocija. Tako je. Samo sami sebe cross. Tako jeste, da, okay. I sad ovi... Dobro. Super ste ovo odradili. Jeste, moramo da se malo više nekako promovišemo i s tim u vezi, da vam kažemo da će naša... Pred ljudima koji nas i onako tako gledaju. Tako je, da naša tesni format koji se zove newslistavanje stiže kad sljedećeg ponedeljka. Kakav? Tesna? Testna. Ja sam čuo testna. Ne, ajde, to kao testni format, testni format. Da, okej, okay, nikad nisam čuo za tu reč, okej, okay, dobro. Izmišljam nove reči. To je kao plažni bar, znači je bio bar na plaži i onda su krenuli plažni bar da govore. Ja moram tako odmah na početku da skrenem pažnju, da vidite to? Šta sam dobila! Za šmijeku, da. Ovo je, da, čudno nešto. Ma dobro to, nego vidi ovo. Uoooo, šta? Space shuttle, no? Ljudi, imamo opet prijatelje podcasta Samsung. E, hvala im ovaj put stvarno. Ja sam dobila Z Flip 5. Mi smo flipnula si kad si videla. Bukvalno sam flipnula, gledaj ovo. Ne, mađi ovo, ja bukvalno može samo... Može da se čuje ovo. Kao nekad što su bili oni telefoni, samo sad mnogo bolje. Mnogo bolje, da. Imaš, čak i ovde se pojavi kao, imaš ekran, kao gledaš ekran ovako i onda imaš dva ekrana, zaklopiš i onda se ovde pojavi opet neki ekran. Vidi, non stop se nešto dešava, nešto se menja. E, ajde, dosta vas dvoje s tim. Ja bih bukvalno da imam ovaj telefon ili ako ga kupim, ja ću cijel dan samo ovako da radim kod kuće. Pa to ti ali kažem. Meni je važno kada razgovaram tako nekad i kad me neko nervira i onda samo onako demonstrativno, da, pa. Ne mogu da šta, malo je ove nove tehnologije su ubile taj ritual lupanja slušalicom kod fiksnih telefona. Jeste? Koje si imao, znaš, to je ono kao kad si iznerviran i zalupiš slušalicu i ono kao, to je neki ono statement. El možeš od 100 ovako da ga jednom rukom? A ne bih. Nemoj da ga lupamo od 100, ali vidim kako se vraćamo pravim vrednostima. Sećate se kad smo imali one telefone i onda, a sad mogu to sa ovim radim. Da. Dobro je, ali šta imaju ovi telefoni osim to da se savijaju i to, da su tako zabavni. Pa da mogu možda da se slikam, da napravim neki selfie iz najneobičnijeg ugla mogućeg i to bez ruku, kao a? Vidio. Tako da... vidi kako ti se vidi na ovom ekrančiću. Ko me zvao? Da, baš je fancy. Ja mislim da treba jedna peticija da se ovde oformi odmah ove nedelje, da se piše Samsungu da se nama definitivno pokloni. Ne, ja još nisam izgustirao ni one kamere na onom prethodnom modelu, a sad moram ovim da se bavim, ali sve je zabavno. Ali pazi, Viktor, ja što imam, imamo dva telefona u jednom. Oni se hvale ovim jednim. Da, ovo je ali nemojte da razdvajate, mislim da ne može se razdvojiti. Ovo je, ja sam probao, nije mišljeno. Kao da nosiš tablet sa sobom. Dobro. Samo što ne možeš da nosiš tablet sa sobom da budeš, jer si ludak. Malo, da budeš si, bolid. Da, si ludak. Nego ovaj uzmeš i pa, ovako ga nežno i u džep. Nežno to radi. Ne, nežno, ja ne umem nežnije od ovoga. Ja, to je Samsung, oni su izdržljivi. Šalju fakturu. To je Samsung, oni imaju neke gerila ekrane, aluminijumske okvire, to ludilo, to se ne kvari, bre. Ja moram da kažem da je ovo taman za moju ruku, ovako peciraš. To sam teo da kažem, vi koji imate velike šake, to je ekstremno. Tvoja ruka je bila testna, što bi rekla Elisaveta. Prema njoj su pravili telefon. Ali ti kad, ti na primjer sad... Nemoj da radiš, to! Če stigne obezbeđenje iz Samsunga da stoji iznad tvoje glave sve vreme. Ljudi, šta vam je, ovo je od nekog
plutonijuma, ne znamo čega je. Znači, ali znaš što je... Titanium. Dobro, da, kod titanium. Tog telefona je što ti sad kad Kriptonium. Gledaš, na primjer, neku utakmicu ili nešto, pošto često gledaš te ove sportove, utakmice. I kad se iznerviraš, samo možeš onako da. Besno da ga sklopiš. Jeste, jeste. Da kad gledam statistiku, ne, je da, da, može i tako. A Grafo, mislim da je super i za tebe, zato što možeš silne ove ekrane da otvoriš i onda s ovom olovčicom, koju sada ti nismo dali, možeš da crtkaš. Zato što bi crtao sve vrijeme nešto, ne bih uopšte, zabolio bi se i crtao bi, a ne. Sad si u fazi da crtaš pesme, možeš da crtaš pesme. A, one idu strihove, da, jeste. Da, pa jeste. I to je super fora što ima multitasking, konačno imaš na jednom ekranu, recimo, poruke, a na drugom crtaš. I onda mogu da prebacim nekom da pitam šta misliš o ovom mom crtežu. da dobijem potvrdu, da čujem sjajan. Samo prstom prevučeš ovako i prostavljaš mu na četak. Da, da, ono ranije, znaš, alt tab, fazom kao na ovome kompu, znači moram da nešto vrtim, da listam, ne znam šta. Ja, moram da vam priznam, jako mi je uzbudljivo i narednih nekoliko nedelja družit ćemo se sa Samsungom, budite spremni na neočekivano, a mislim da ću da zadržim ovaj telefon. Pa to vidi s njima, ne znam. To ti vidi sa Samsungom. Ali vidite, imam okay. I ogledalo, mogu da se našminkam. Čekaj, vidim se. U kakav feature? Vidi, pogledaj se. Je li tvoj telefon isto roze ili je samo njen? Ne, moj je neka lepa boja, ne znam koja je ovo boja, mint. Onako nežna, mint neka. Stvarno kao za šminku, ono što rekao u startu, stvarno ima sve opcije za žene. Vidi ovo, Grafo, ne znam da li si vidio, znači ti šta god... Imaš iz polja. Pa da, to ti kažem, imaš... Čekaj, znači mogu da preklopim da gledam ovako. Pa to su tri telefona. Pa to ti kažem. Znači, otvoriš, ali gledaj ovo, ti otvoriš, na primjer, lupam sada nešto ovde, YouTube, i ti kad ga otvoriš ovde, on zna da si ti otvorio YouTube. I prebaci ga. Da. Kako zna? Kako to uspoji, kako javi ovaj spoljni na trašnjim ekranima. Jel ti sad možda gledaš dve serije u isto vreme? E, pa siguran sam da bih mogao. Na jednu, da, na ovom unutrašnjem i na jednom spoljnom ekranu. Ovi su ti svi za multitasking i tako te stvari. Na. Dobro. Multipotencijalisti, ja to volim. Taj te reč potiče na multitasking. Pored telefona koji smo dobili, ali na kratko, možda i za stalno, he. Kako učiti? Prestani da vršiš pritisak. Kako suptilno lobiranje. Tako je, tako je. Dobili smo i nešto što... A, za stalno. Sećate se kako je Dražić rekao da svaka poštena kuća ima ovaj svekrven jezik? Aha, ja osjećam se, to se tako zove, da, da, da. Jeste, i evo sada i ova poštena kuća ima svekrni jezik. Dobili smo od BLO vrta ili BLO vrta. Dobro, lepo, da vidimo koliko će nam vremena trebati da nju ubijem. A, dok ja ne krenem, zalivam. Kažu da treba samo špricem par puta. Zaliva. Jeste, jeste, kažu i za ostalo sveće, znaš šta, to jednomesečno malo poliješ i kao sve nam se osjeća. Ovo je posebno važna biljka za našu redakciju, zato što je ovo kragujevački svekrvin jezik. Opa. Dobro. Znači imat ćemo dva jezika. Tako da veliki pozdrav za Bilju i hvala je što je carica što se setila da nam pokloni. Nećemo da ubijemo jer kažu da je loša sreća kada ubiješ sve krvu. Jeste. Tako i moram da vam pokažem još jedan specijalan poklon. Ovo sam ja dobila, ali mislim da zbog specifičnosti samog poklona... Znači to poklona, se pohvališ. Ne, zbog specifičnosti samog poklona... Izvini, dobijaš neke seksi poruke na ovom spoljnom... već mi javljaju da... samo ekran je seksi. Ovo mislim da nekako treba da stoji u redakciji. Što? Wow. Ulje na platnu, ali ja! Šta? Wow. To je Elisaveta na platnu? Jeste, Iza je Mone! Sva si uljana, ali lepo, super. Ko je to uradio? Sva si uljana. Pa nekako si na uljana da izgledaš, ali mislim, super. Šta? Čemu se zakopava? Sve dublje i dublje. Dublje i dublje, bukvalno ja, katastrofa. Posle teretane, recimo. Da, jeste ovo moja facica iz tampon zone, ali mislim da ovo, da za sve što sam uradila za ovu firmu i radim... Nema veze, podcast je podcast. Treba da nekako bude... Dobro, ako šta, ćemo... baš centralno? Da, ako ćemo da počnemo sa našim portretima ovde u kancelariji, okej. Okay. Vidi kako se... Sudova sam. Svima, ali, mislim da otvaraš ovaj, kako se zove, Pandorinu kutiju, znaš koliki je Dražić egomanijak. Jao, jest. Za pet meseci imat ćemo ono, 50 Dražića. Ali Dražić kao neki vojvoda, znaš, da, ono da pozira u onim da, da, sa epoletama, sa svim. I da drži onu... Teodora, molim te, zoomiraj ovu centralnu kameru. I ta slika stoji iza njega, naravno. Kao samo Henry da se lepo vidi ovaj portret. Tako da hvala i za ovo, hvala i za ovo, a hvala i u budućnosti za ovo. Imamo još jednog prijatelja podcasta, ne smemo zaboravimo, je Ina Dragunom A1 ekipu. A1, najbolja mreža naša. Najbolja mreža, zašto? Zato što je to mreža koja voli šta? Planetu. A ako voli planetu, onda voli i nas, pretpostavljam.
Mi smo neka planeta. Pa svako je univerzum da. Za sebe. Jeste, jeste. Nosi neki svi mali... Svi smo mi deo istog ekosistema. Beskonačni krug i u njemu zvezda. E, dosta, sada nisu ovo tanane. Ajde. Dakle, zašto je A1 ove nedelje i narednih nedelja s nama? Zato što je ovo prva kompanija u Srbiji koja je uvela eco rating, a to je međunarodna metodologija za procjenjivanje održivosti i ekološkog uticaja mobilnih telefona. A kao u smislu kao koliko tvoj telefon utiče ono, na životnu sredinu, ne dok ga koristiš, nego dok se proizvede i... Sve, znači od sirovina koje su potrebljene da se izradi, do koliko toga koliko će da ti traje, sve i dobija neku ocenu, ima, možda dobije 100, a što je ocena viša, to ti je bolji uređaj. I možda odeš kod njih i oni da ti kažu u svojoj ponudi koji je njihov koji bi telefon... Šta ti preporučuje? Jeste, da ti preporuče. Mm-hmm. Pa dobro, to nije loše, to je, niko drugi nema to, to je baš ovaj... Pa pazi, a oni su prvi koji su nekako uveli to i meni se sviđa zato što nekako kao kompanija vode računa i o životnoj sredini, jer smo, šta, u problemu. Treba da budemo svesni koliko utičemo na planetu, pa makar i na tako sitnim stvarima kao što je mobilni telefon. Znaš šta, ovo ti je awareness. Jeste, a problem je što malo menjamo i mi telefone dosta često. Mhm. Kažu da je prosjek neki na 2 godine da se menja telefon ili 3, koliko već, ali to je ono, prilično mnogo telefona. Ja ne menjam, meni ispadne. Pa dobro, to. I u prirodu negde. Pa, ali dobro, mislim, ako godina. Smo krenuli od kesa koje treba da zamenimo zato što nam ugrožavaju životnu sredinu, koristimo ih svaki dan. Evo, još jedne stvari koje koristimo svaki dan, moramo da budemo upoznati i šta ona može da uradi u ovoj životnoj sredini. Jeste, ali mnogo ti je lakše, na primjer, ako ti ispadne telefon koji ima 100 eco rating, nego ako ti ispadne neko đubre, ono, koje zagađuje mnogo životnu sredinu. Ne znam da li će mi biti lakše, ali... Ja zato ne bacam, ja ne bacam telefone, čuvam sve stare telefone, tako da ne bi prirodu... Ali ti treba da saznaš posle i šta ćeš s njima. Treba da recikliraš to, graf. Stvarno, pa nisam se time još uvijek bavio. Pa dobro, ne. Nosim stare telefone na more, ako mi crkne ovaj neki sadašnji, pa onda da imam taj. Počni ti time da se baviš, znači nisi više mlad, treba da razmišljaš i o tim stvarima. O ekologiji, da to nije u moje vreme. Grafa, da ne bi njegov telefon završio na deponi i on kod sebe pravi deponiju. Bukvalno, da. Ali ja sam ekološki nekako svestan. Ti si ekološki. On namirjevo napravio crnu rupu, brate, ono, otpada. Donesite kod mene stare telefone. To je naj svešćenije moguće ekološke. Crne tačke vinča mirio. Njemu ispadaju po ono, prirodi. Meni mi ćemo vam svakako ostaviti link u opisu ovog videa da možete lepo dodati, da se informišete i da saznate da ne budete kao grafa, nego da saznate šta sve možete da uradite sa vašim telefonom i u kakvom je stanju vaš telefon. E sada, pre nego što krenemo na teme, imam još jednu stvar da kažem. Mi smo se zarekli da nećemo ući u studio dok ne budemo imali 50.000 subscribera. Dobro. Ispali smo od savice zato što smo ušli. A čekaj, izvini. Trebalo je da bojkotujemo. Koliko fali? Pa možda 500, 400, 500. Znači, dobro, ajde, bruka i sramota. Da je četvro, petor. Pa što nisi rekao da ne dođem? Da mogli smo da dostanemo. Ja nisam znao. Sad treba da vređaš gledoci. Sram vas bilo. Ali samo ovi koji se nisu subscribe-ali. Samo ovi koji se nisu subscribe-ali. Ovi koji su se subscribe-ali svaka čast. Zar da ispadamo cavice u prvom podcastu nakon pauze? I to treba da vređamo samo ovih 500. Nema, pa da, to, otišli na more, što rekao Vučić, čvare se ko jaja tamo, obrću se 50 puta i kao, a ne ume jedan subscribe da lupi. A apelovala sam, a vi niste, samo da vam kažem, jeste bili po morima, jeste se banjali i niste zvali vi. Samo jedno. Koga da zovem? A ja sam svaki dan na svom Instagramu, ko jadnica jadna, molim vas, subscribeujte se i došli smo do nekih plus 100-200, ali moji, kako bi rekla, moji uticaj. Kapaciteti su ograničeni, da. Moji uticaj na životnu sredinu je mali. Oće da kaže da je ona sirota radila dok je bila na odmoru. Ja sam za organski rič, da to samo od sebe nekako, znaš, krenu. Jeste, grafice. Ajde, to da ti dočekam organski rič. E, znaš šta, ja ne znam da li znaš, a ljudi, ovi gledoci, to su najgori ljudi. Ali ne možeš da računaš na njih. Samo ovih 500. Da. Znači, to razmaženo, to bukvalno moraš da dođeš ti kod kuće da mu klikneš na subscribe. Mrzi ga da se subscribe. Nije u redu, stvarno osjećanja su mi povređena. Idemo od vrata do vrata. I ja vas molim da se to do sledećeg podcasta ispravi, jer glupo je da se vrukamo, stvarno.
I kad se već tu mošti da se... I Kurta i Murta imaju 50.000. Jeste, i Kurta stvarno. I Murta. Mm. I, a mi da nemamo. A mi hoćemo isto da budemo Murta. Jeste, barem Murta. Nemoj da budemo Kurta, u stvari nikad. I htjela sam još da kažem, molim vas, podržite nas i na Patreonu kad ste već tu ili na YouTube-u. Dobro, za vas ne treba da se deremo, za Patreon ne treba da vređamo. Ne, izvinite, samo sam previše ušla, ne mogu da... da, prešlo ti je od malo pre, okay. Jeste, dobro, sad kad smo sve to rekli, eto, hvala, sad, da se posvetimo... hvala prijateljima, hvala poklonima, sada se posvetimo šta se sve desilo u prethodnom periodu. Koliko daleko unazad idemo? Znači, ne idemo ceo avgust, a? Da ne idemo baš. Ne, idemo u posljednjih par nedelja, ali ono što je, evo, meni... Koliko ste pratili? Aj prvo to, ja sam skroz ispao iz priče. Mislim, nisam ni ranije ni bio nešto, niti sam voleo politiku, niti sam bio zabavan u podcastima. Informacijski detoks. E, pa to. Tako se to zove. To je dobra stvar. Potrebno je vreme da se vrati čovjek u toks. Iz detoksa. Jeste. Da, sad se vraćamo u toksičnu realnost. Studirat će mi mozak. Mora čovek nekako malo da se isključi i da se opere od svega, jer u suprotnom će da poludi. A naročito ja mi... Ja zato sutra idem na more da bi se raščistio, to je detoksirao od ovog današnjeg podcasta. Grafo, ne možemo, moramo, imamo podcaste da snimamo, podcaste, znači otkazuj. Zato idem da mene zovete. Otkazuj to što si zakazuj. Jadne. A, znači, šta? Kako to prema YouTuber G koji vas plaća, sram te. Ovo nije bilo samo zbog podcasta, ovo je malo i ljubomora što ti tako ideš je, na more, a ona ne ide. Skratit ću, neću ići. Šta se desilo, ona, na primjer, šta je mene najviše iznerviralo? I zašto sam bila u fazonu? Ispovedi se. Jeste. Dešavaju se ova suđenja vezana za Jovanjicu. I, zar nije to, izvini, već procenjeno, odnosno presuđeno da Jovanjica nikad nije ni bila? Jeste, ali mi to ne možemo da pustimo. Ne znam kako da ti drugačije objasnim. Da, ne, ja ne mogu u mojoj glavi da pustim, ali van moje glave se sve to dešava. Jeste, u sistemu se dešava svašta nešto. Znači, usput Kuluvija koji je dobio krik, smenjeni Milenković i Mitić, Jovanjica 3 još uvijek nikako da se kao... A nisam ni drugi deo gledao. Da, tako je. Pomunje se likvidacije, ugroženi životi ovih inspektora, Kuluvija koji ide na rođendane, voli ga uvo, znači sve je onako... Sve zbog poljoprivrednog gazdinstva koje je paradajz, tako navodno... Je. Organski paradajz. Odjednom, znači, ti heroji, Milenković i Mitić, inspektori, koji su otkrili najveću plantažu marihuane u ovom delu Evrope. Navodno. Navodno su otkrili, otkrili su navodno najveću plantažu. Da, a Milenković je pritom i odlikovan od strane predsjednika. Jeste. Kako odlikovan čovek prošle godine, kad je bilo? Relativno malo pre Jovanjice. Kako od heroja do smenjenog izdajnika u par meseci? Menjaju se ljudi, mislim. Kako Dara od Radojka? ja predviđam da će Kuluvija do narednih izbora da... predsjednički kandidat? Bude predsjednički kandidat, ali... Ministar u ministra. A, dobro, da, ne može da bude predsjednički pored jednog čovjeka. Sad gde se nalazimo trenutno, ovi su smenjeni, on je prilično onako opran kroz medije i tako to, tako da mislim da je ono sled događaja, taman će toliko da ga rebrandiraju do izbora da postane ministar nečega. Poljoprivrede? Organske. Da, čak i izvini, zar on nije više za veronauku, on je tako malo duhovni čak. Aha, veruje da će biti, da je... Pa jeste, ali to mu je samo plus. Pa može da uzme i SPC i poljoprivredu u svoju nadležnost. Da, to mu je više hobi. Da, on ne sipa u useve pesticide, nego veru. Osveštanu vodicu. Da, ide i kako se zove... Fajta. Da. I to buja, znači... I to onda dimi. Da, on je pobožan u stvari, to je pominjao tako dosta. I šta još nešto pominjao tamo, ne znam, kad je snimao ono ispred Jovanjice, šta je bila neka priča? Pa ništa, da on je... Pravda, zaboravio sam. Da, mislim da je on davao i neke donacije, čini mi se, Hilandaru i često tamo. Da, ja koji sam nešto i Hilandaru. E pa dobro, ako je davao Hilandaru, onda nema veze. Onda može ministar da bude. Čemu uopšte suđenje, a valjda je to dovoljno za oslobađajuću presudu? Realno, on ne bi bio najsumnjiviji ministar koga imamo.
Ili koga smo imali. On bi, on bi bio ministar samo sa jednom aferom. Da, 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 kao. Do duše bi, malo većom, ali... On bi bio pri dnu listi. Čak i na nenadovi listi. Najvećom u ovom delu Evrope, navodno. Ali, navodno, ali i samo jedna. E, ali, znaš kako, mene, znaš šta me nekako najviše u isto vreme i zabavlja i nervira u celom ovom slučaju, što cela zemlja, svi sve znaju. Znači, mi svi sad sve znamo. Ne, ne kažem kao mi ovdje navodno. Koji smo... Kao, ne, ne, ništa nisam rekao šta. Znači, dobro. Svi sve znaju, to sme da se kaže. Da, nisam sigurno, ali dobro. Najebaćemo svakako, ajde, nema veze. Što ćemo mi najebati? Pa znači... su najebali ovi ljudi, bre, što su heroji bili najebašeni. Ono... A dobro, mi nismo hapsili Kuluviju. Ne, mi samo pričamo o tome, bukvalno pričamo kao neki građani. Kao ljudi ispred kafane. I svi, svi sve znaju, cijela zemlja sve zna, ne pričam samo o ljudima koji su informisani pa da. Znaju, nego čak i ovi koji ovlaš su čuli, znaš, ono na pijaci se priča i tako. Dobro. To. Svi sve znaju i svi su kao čekam, u fazonu. Ali... Da, tačno je, ono, kao uvatiše ga, ono, kao sve se to dešavalo, sve je tačno. I ništa. I ali... ništa, ali ništa. Ali ništa. I to mi je prilično onako kao zabavno mi je što svi sad sve znaju, a, ali mi je i tužno. Ali nije prvi put, mislim. Isto pa nije, je mali, nije prvi put, ali ovo je nekako ne najveće. Ovo je nekako aha, najveće. Misliš da je veće od svega do sada? Pa jeste, zato što ne samo da imaš najveću plantažu, nego imaš i dokaze koji direktno ukazuju na to da je državni vrh bio umešan u to. Imao si video snimke, sve, imao si... Čak i sam predsjednik je rekao kao nije kokain nego marihuana. Da, on je to, ali to je malo, da, to on je uvalio malo kosku sad tužilaštvu i ovim organima koji to treba da procesuiraju, jer je ono na početku odmah rekao kao ma ajde bre kakav ono plantaža, nije to ništa, bukvalno je to rekao. Kao, rekao je šta je to, tona i po. To je, ovaj, ako je bila kao tona i to marihuane, a ovaj kaže Kuluvija da nije bilo, ali ajde kao da je bilo, pa nije to 10 tona kokaina, pa tu marihuanu, znate šta, to legalizuju već ono razne zemlje da. I po regionu i u Nemačkoj kao i otprilike šta sad kao pravimo mi buku oko toga. Da, da, da. Da i sad kako oni da osude ovog a za nešto, a predsjednik rekao da je to sve okej. Okay. Znaš, ako on kaže da je onda to okej. Okay. Ako pa je rekao onda je okej, okay, okej. Okay. Mene da... u celoj priči više iznerviralo to što sam se videla vest da su smenjeni i da mi je prva misao bila dobro živi su. Mm-hmm. A da smo došli do tog nivoa da kao ćuti sve, ne krade, samo ne budu živi. Bukvalno. Mm-hmm. Znaš, jer sve i sve znamo, kao što si rekao, mm-hmm. i kao sad se zadovoljavamo činjenicom da su ta dva inspektora, bez obzira što su toliko najavala, makar su živi. Mm-hmm. A ne to što su smenjeni, kao nema veze, to što ništa njihovih dokaza, ništa nije uzeti, to ništa nema veze, kao, ali ću ti kao makar živi su. Pa dobro, svi navikli smo da se vatamo za neke slamke, znaš, da. Pozitivne stvari. Silver lining, što se kaže. Ali ovo nam je poslednja, kao, nakon ove slamke, mm-hmm. mi nemamo drugu. Jeste. Jer kao, ako je došlo do života mm. ili smrti, ti nemaš nakon toga čime da se tešiš. A i malo su glupi ispali, pazi, oni su ih smenili, umjesto samo da su išli po standardnoj metodi, a to je kao, ma dobro, pustit ćemo ih nek talasaju, nešto nek pričaju, mi ćemo to da demantujemo, izvrgavat ćemo pravdu, trt mrt, a ovako kad ih otpustiš direktno, ono si u fazonu, okej, okay, mi nešto krijemo, krivi smo, znači bukvalno prst u oku. Kako ne, ne kapiraju taktici, malo ne su izašljarili, čini mi se. Nije, mislim da se tu samo neko nije mogao da se iskulira, da se osveti. Misliš da ima i ličnog i subjektivnog. Da, mislim da samo neko nije bio ono, ovaj, dovoljno strpljiv da on Gašićev kao spusti loptu. Gašićev šef kabineta, mislim da je on kriv za sve. Ali meni se čini da u celoj priči mogu to sve da radi zato što ih bukvalno boli ovce. Pa i ta opcija postoji kao alternativa ovoj koju sam pominjao. Da li da donesem ovu odluku? Kao šta je najgore što može da nam se desi? Bukvalno ništa. Razmislio da su malo i zaključili da kao... Ne mogu može da materi. A da li sada, me interesuje, da li sada Milenković i Mitić ili samo Milenković, nebitno, odlaze negde na neku televiziju da javno govore o svemu, da iznesu svoje... Pa to je to što kaže, mislim da je bio glup potez jer sad time nekako napravit će sebi problem, jer znaš, ovi će da reaguju definitivno. Pa čekaj, da, kako da ne reaguju, ne reaguju, roknuće ga, jebote, izvinite što psujem. Pa mislim... Šta da radim? Potresla sam se. Potresla se. Pa mislim da možda je zapravo sad ako procene to kao da su ugroženi, mislim da je njima zapravo jedina stvar koju mogu da urade da izađu javno i da ih kao prosto javnost na neki način štiti od nečega takvog.
Pa, kao je mnogo puta do sada, za neke druge možda situacije koje nisu možda bile pitanja života i smrti, opet i javnost bila ta koja čuva pojedinca koji je ugrožen. Pa jeste. Jer je to jedini način da te mislim, kao... Mislim, to je dobar slučaj bio ovaj uzbunjivač Aleksandar Obradović, gde on, da se nije izašlo u javnost sa tom pričom, ko zna šta bi se desilo. Kao i Marija Lukić sa Jutkom. Tako je. Tako da to jeste onako neka poslednja linija odbrane u ovakvim situacijama, još ovo je sad ozbiljnije i od Obradovića i od Marije Lukić. Veće je, da. Ali to sve motiviše ljude da protestuju, da nastave da šetaju, da naš traže prava. To me čudi, opet se vraćam na to nekako, zar nije logično da prećute, a ovako raspiruju baš neku, da kažem, nacionalnu pravdoljubivost. Pa da, ali kao čak i to, oni su taktični, posebno predsjednik, zna se. On je marketinški ekspert, znači njemu je to prva stvar kojim se bavio, tako se ostalo nebitno. Otišao Izraelac, grafo. Ili da, nisi jedan na telefon, da. I znaš, umjesto da ih savjetuje, ne, ljudi, pustite ih samo, nek se to ono, raspline kao i protesti na neki način, jer ja nisam na njima, pa čekam da se vratim. Mm-hmm. Tako da, možeš prvo da ideš na more još jednom. Pa moram da lečim svoje tendova genitis. A ići ćemo mi. kad se grafa na protest vrati, vidiš kako ću da im sve. Ići ćemo mi ovaj dok ti nisi tu. A ne, ja stvarno ne mogu da šetam zbog toga. Da, ne, ja ti verujem. Podržavam sve. Ja tebe podržam. Hvala. Nego, hteo sam samo da kažem da moguće da se tu nešto krije još uvek, zašto su reagovali ovako kao što su reagovali s menom. Mm. Moguće da se tu krije nešto što mi ne možemo još uvek da znamo, u smislu da su njih dvojica i dalje mogu da razotkriju još nešto, da imaju neke dokaze, da neki dokazi tu postoje. Da ih sklone sa izvora informacija. Pa ovo je zastrašivanje. Mislim, gore bi bilo da ostanu i da čeprkaju dalje, nego da ih... Ne mogu da ih puste, u smislu kao... Previše znaju. Pa i ne možeš verovatno ni da sakriješ toliko neku stvar, nešto će da ispliva. Da, Milenković sigurno više štete može da napravi odatle nego sa mesta delikatesa u Maksiju, da radi tamo, na primjer. To je tačno. Da. A teo sam da vas pitam još jednu stvar. Možda je glupo pitanje posle svega, ali samo mi je palo na pamet. Da li vam je nekako sada, ako vam je ikad bila marihuana kao cool i duvanje, kao cool aktivnost? Navodno. Kapirate što ću da kažem. Dobro. Kao nekako, jeste da, drogiranje, ali nekako nije opasno u smislu ono. Da li smo bili za legalizaciju? Da ste bili za legalizaciju, bla, bla. Da li vam je sad pala marihuana u očima kad vidite kakvi likovi je navodno gaje? Da. Da, i meni je nekako kao u fazonu, brate, ko će sad ovo da konzumira? Pa jeste, mislim da, kad bih na primjer konzumirao, bio bi mi problem da te pare idu njima. Aha, ti pratiš novac. Ja sam više pričao o imidžu. Ne, ja gledam koga finansiram, okay mi je kao ako je ta marihuana došla, nemam pojma, iz Holandije ili ko zna odakle, pa kao baš me briga, razumeš, ali ti bukvalno ovde sad plaćaš te likuje da te maltretiraju. Da. Mm-hmm. On prati tok novca, ti pratiš tok dima. Tako, znači bitniji ti je kvalitet. Tok coolnessa. Tok dima odgovor može da se kaže. Ne, na oba, znači to, čim ja nisam nikad ni konzumirao, onda automatski ovo drugo otpada. Ja sam control freak, znaš sam. Ne, nisi konzumirao, okej, ali kao da li imaš u glavi da je to neka cool aktivnost? Pa nemaš ni to, a? Pa ne, previše sam neopušten. Previše sam antihedonista, pa da. Pa to je baš na tebe onda. Antihedonista, dobra ideja. Kako ti živiš? Ti ideš drugi put na more ako si antihedonista? Šta radiš? Ideš da se muči. Sve osim mora. Ide tebi u inat, jel savjet? Samo more nije. Ide da posetiš 75 ostrava u Grčkoj i da obiđe 50 manastira i to je to. Čekaj, ideš u Grčku opet, a? Pa da, ali sad gledao sam prognozu, sranje vreme dole. Ide na Hilandar. Na Sitoni, 4-5 dana kiša. Da odnese neku... ide na Hilandar malo da... Dobro, ali... Da nabaju neku koloviku. Ej, pa tamo ne bi ni mogla da ideš, jel' savjeta? Na Hilandar. Da, znam. Sećam se toga. A, pazi ovo, znači, pored toga što su ovi smenjeni i neki najebaše, neki se proveseliše. Vidite kako slažem. Ne znam gde si krenula sada. U desetercu krećeš. Koluvija otišao na rođendan Informera, okay. A i njegov ćalac nosi majicu pustite Jovanjicu na miru, a ovde nešto o medijima, N1. Ko Simo Spasić? Ja, da, Simo Spasić. Simo Spasić. A čekaj, ovaj rođendan sad što je bio? Ja mislim da da. Čekaj, Informer. Ono, kako se zove to? U nekom selu. U Rosićima. U Rosićima, jesu. To je tamo gde se udara klupom po glavi. Pa to je tradicija. Učićević, da. I sada se tu zaista postavlja pitanje... A znači Koluvija je bio, nisam vidio da je bio Koluvija. Da, kao su oni druže, su oni prijatelji. Možda komšija tu Jovanjice blizu tog sela. Znači, ide ko je li se druži?
Pa, Koluvija sa Vučićevićem. Pa, naravno da se druže. Druže se svi oni. Kako su se upoznali, gde su se upoznali? Duvali zajedno. E, pa ja mislim, vidiš, šta, i da li su bili zajedno, ne. I ako su onda upoznali, ne. Da li je i Vučić bio tu, jer su Vučić ne i Vučićević prijatelji. Ne verujem ja da oni, oni ne duvaju, ali, ali ima neki drugih stvari koje ih sigurno spajaju. Da, recimo znači, pečeni vo. Pa da, tako neka, neka, tako neka vrsta sedeljke. Jeste, ajde da sedeljka, kažem. Ajde. Pa, da. I ljubav prema, prema predsjedniku. E, to, to sigurno. Da, tako da tu su se oni, pa to je jaka droga. Ja mislim da to naš kao sede i kao neke besede, besede o ljubavi prema Vučiću. Možda je ovaj Koluvija samo stvarno otišao tamo u te Rosiće zato što mu je ovaj složio priču da je tamo i ovaj vo organska proizvodnja, aha, što su ga pekli, aha, i ovaj, a ovaj ne može da doli, prosto kad čuje organska hrana, ono, ono... Šta, vo pasa, ono, u travu? Šta misliš da im je on poneo? Da, da. Organsku. Šta im je on poneo na rođendan, tipa sigurno neke? Ja lupam da imam proizvodnju nečega, ja da idem na nečiji rođendan, ja bi... To pa mi je lepona, najjeftinije, pa... da ne idem da kupam sad knjige, haljine, ja bi onda te i ono kilo paradajza... Pa to, gajbica, znam, gajbica, gajbica lepo sa... Gajbica, neki kao, znaš, no, korpa, one fancy korpe, sa raznim proizvodima. Da, znam. Možda je dono neko kilo. Minimum. Pa, mislim, ostalo me, to su tone farmu, u pitanju, čoveče. Ima farmu, kilo je ništa za navodno njega. I, dobro. Čekaj, a Ćale, mogu... otac ga je podržao kao šta... Čuj, samo podržao, nego i napao. Podržao to moj sin, po Bogu. Moraš da podržiš dete kako moj god daje. Moj otac bi nosio majicu protiv mene. Čak? Dole grafa. Ukapsite ga. Da, da, da. Kriv je. Slobodno, slobodno ga vodite. Wanted. Dobro, e sad ovako, imam jedno pitanje za vas. To sam videla i nisam tela da se udubljujem jer bi doživala nene slome, bila sam ipak na odmoru. Kaže, Koluvija dobio spor protiv Krika. Kako je moguće? Kako je moguće? Pa tako da, što ćemo i mi da budemo tuženi, verovatno. Zato mora ono navodno, ovoga. Da, da. Mora stalno da se priča navodno. Navodno, da. Mada ja mislim da je Krik isto negde pisao navodno, navodno. Pa nije, nije nego kažu da su skraćivali taj izraz, tako predugačko bi bilo da su koristili onaj zvanični, oficijalni izraz. E, da pa ako im je bilo predugačko, optužen, sad neka plate. Da, da, da. I... Nego su ga zvali kao... Nije optuženi, nego osumnjičeni narkobos, tako nešto, što da, svi koriste u svetu, svi veliki Reuters, BBC. O, kao, jeste čudno što su, što je presudio sud na taj način, da, na koji je presudio, jer kao to je nešto stvarno što se koristi inače u, da, prakse, u praksi novinara kad izveštave o takvim stvarima. Da, da, da. Nisu, nisu... Ja nisam ni znao da je to sporna reč, osumnjičeni. Izgleda jeste. Pa nije, da, pa zato što ne, nisu, narko boss je problem. Zato što nisu slušali Vučića na početku, kad je rekao šta je to, to je samo marihuana, to nije kokain, onda to on nije osumnjičen više. To je tona, tona i po, šta sad? Onda u startu on više nije osumnjičen, on je gospodin Koluvija. Aha. Čekaj, kako imaš? Nepravedno optuženi. A, jesu, ga, jesu ih na to osudili da moraju svaki put da pišu u tekstu gospodin Fini, gospodin, gospodin Koluvija, Koluvija, nepravedno od optuženi, od tako. Vernik i veliki donator veliki SPC. Veliki hrišćanin, da, tako, porodični čovek, verovatno. Tako je, tako, tako je, tako je. To su trebali da napišu i onda bi se bilo... Ja nisam mogao da verujem da smo mi ovolika pravna država. Da, vidiš kako funkcioniše. Ne, kidamo, kidamo baš. Nije da ne funkcioniše to, tako? Možda su i Zagorku iscimali, probudili. Neki, da ona, neki sudija ne bi ni primetio ovu reč. Bio bi u fazonu, da, možda se a, tako kaže, kao da, sam, ali ne, o, ova sudinica koja je... Da. Sad ću da ti pročešljam sve tekstove, aha, kriče. Ali kad smo kod reči koje se koriste, jeste videli oni snimu gde Zagorka Dolovac zove nekog lika kretenu ili jesmo, nešto? Da. A posle su pustili pa, snima gde je rekao nešto, ovo je preterano, valjda, tako nešto, da budem sad ovaj, objektivan. Za samu sebe rekla, rekla, ovo je preterano. Ne, ne, nego za tog lika, umjesto ovo je sad kreten, posle su pustili kao usporeni i rekao, ovo je sad preterano. A, ovo je sad, nije kreten, tvrdim, nego je preterano. Da, ja mislim ipak da je to... Ovo je sad malo kreterano. To je kompromis, recimo, da, da, da. Ne, nade, drago mi da se vratio, odmorio u velikom tako da, stilu. Tako da ovog puta nju pravdam, kao, počinjali moj al, botovski al, sad... Ali eto, bar mi smo čuli ovaj Zagorku Dolovac da se oglasi. To jeste. Da ima, da misli o nečemu nešto. Iako govori. Je malo, iako je malo bilo nejasno šta je rekla, ali... Počela ali, da koristi slova i reči. Jeste, dakle, ona ima stav, ona kaže, ovo je preterano. Da, da. To je ali dobro, statement. Da, prvi put smo čuli ženu u stvari. Jeste, stvarno. Da. To je već napredak. Da. A da ne zaboravimo, jeste videli šta je pisalo u toj presudi, odnosno na šta se žalio Koluvija i onda je presuđeno zaista, dobro, po tome. Duševni bol ili...
Pa da, ali konkretno je pisao kao da ne može komšija da se jeste, javi. Jeste, gledaju ga komšije. I ne može u banci nešto da otvori račun. Ne, ne može da otvori nešto. Račun u banci. Kao? Što, što ovo na šalteru je u fazonu Krik je pisao. Ne, ali, pre, ali on je pre toga bio, znaš, ono standardno ja, divan čovjek, super komšija. Znate kako tu ide kad pitaju komšije za neko miran, koji je... Miran lik bio. Miran povučen i onda kad su pročitali Krik, aha, druže, znači ti nisi taj za koga smo te smatrali, nego Ding je narko, boss, ovo ono, i logično da, da. Da ga mrze svi. Pa dosta je, navodno, uzgajao nekih zajebanih stvari za finog, mirnog, povučenog, aj, porodičnog čoveka, da, ja da ti kažem. Čoveka voli komšije, susjede da im se javlja sve i sad odjednom. Šta i čekaj, da radi? Krik sad treba da plati neke pare. Da, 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 je, da, 400.000 mislim. Ali imaju pravo da se žale na, na presudu. Oni više zvanično. Nemaju, ja kapiram da njima više pun Krik, pun Krik žalbi i suđenja, jer oni njih non stop cimaju. I ja sam čitala o Jelenu Vasić Beše i Stevana koji su pričali o tome da to je bukvalno jedan od načina da te ono zamajavaju, da ne možeš da radiš svoj posao. Tako zvane slep tužbe. Tako je, zato što ti izgubiš vreme, dok odeš tamo ovaj se ne pojavi, pa ne pojavi se ovaj drugi, pa onda odloženo suđenje, pa onda je sad unesi žalbu, pa brate, oni ljudi moraju bitnim poslovima da pa se samo slep, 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 slep. Jeste, to je, ti ne možeš da radiš, ne možeš da radiš svoj posao. Ne možeš da radiš svoj posao dok se petljaš po sudovima i ostalo, ovaj, a njih je i Nikola Petrović, ovaj kum Vučić je dosta puta tužio, ne znam da li ih je on nekad dobio, znam da je dosta nekih tužbi izgubio, ali isto ih je tužio i to za neke kao činjenice koje su, za koje su imali ono tipa papire i to kao tipa da njegova firma radi sa ovaj, državom i dobija neke tendere i što god, kao on uzme tuži ih za to, kao, ali kao imamo sve kao znači, napismeno. Nema veze, samo se gubi vreme. A je li on advokat? Nikola? Da. E pa ne znam. Jel sam videla neki kum da koji zastupa, ili orta koji zastupa... On ima 75 kumova. Zastupa i ovaj bre Ling Long ili tako neku kinesku, ne, Rio Tinto, na primer. Pa da su to opet sukobi interesa, da neki je sada. Proverit ću to sledeće nedelje pa ću vam javiti. Možda da ne bude Đukanović da... i Koluvija tu nešto ima sukobi interesa. Ali evo vidim ovdje Đukanović... Pogubili smo se u kumovima. Da, pa previše ih ima. Svaki dan neki novi kum. Svako kum verite prođe pored mi, prozora... Verite mi, Kopolin kum mi je lakše kum. Da skapiram nego ovo. Je Đuka isto kum, Vučiću? On bi voleo da je sigurno, ali ne znam da li je. U srcu jeste. Nije, ali podsjeća na onog... Marlona Branda, malo. Daj, nemoj da vređaš Branda, brate, frajer, ono, takav, kako kažeš za ali Đuku da je... Ali ovo kad ubaci, malo, ovo je u obraščiće kad ubaci priča, vatu, znaš. Ja se ti znaš kako izgleda Marlon Branda? Pa sad, mislim da nije više živ, ne znam kako izgleda sad. Izgledao je, pred smrti je bio jako debel. Pa eto, zato i kažem. I opet je bio lepši od Đuke. A zato i kažem Đuke. Ali nemoj nije bio tlakav, da nije. Vređamo sad Đuku. Nećemo uopšte da komentarišamo na osnovu izgleda. Izgled me ne zanima. Zanima me da je ono... Šta je sad zasro? Pa sećate se ono kad smo pričali da nije baš okej da nekako on kao advokat Koluvin intervjuiše njega u nekom specijalnom podcastu gde onako mu vrlo... navodno insinuira pitanjima, ne moram da kažem svuda navodno jer će da nas tuže. Ne znam da li ovdje ima smisla, ali dobro. Nema da. Veze. Kao, to se desilo, da. Zar ne mislite da je ovo bilo... Misliš malo sugestivno. Da, tako je, tako je, tako je. Insinuira je koliko je mogo, navodno, i... molim te, prestani da govoriš navodno. I onda... platit ćemo ako treba, da, samo nemoj više. Ono vadimo svako po 100.000, ako je 400. I, da, pošto ja baš imam oko 100.000, sad da ti bacim ovdje. Pa skupit ćemo, mislim. Daće na Krik, pozajmi se. I onda je on kažnjen zbog tog intervjua, jer način... Koga je kaznio, neka advokatska komora? Pa ne znam, brate, ko, ali... Bila je frka neka s komorom, teli su da ga izbace iz... Advokatska komora Srbije. Da, mislim, da. Ne znam da li su ga na kraju izbacili iz komore advokata, zato što ne sme u isto vreme da bude valjda i podcasteri. Podcasteri i pravnik i sve nešto na Fruškoj Gori. I političar. I poslanik, bre, da priča, plus on je imao neki, dodati neki sukob interesa, jer je on u nekim... Pa on je glavni za odabir sudija u odboru za... Visokom savjetu sudstva. Tako je. Znao sam da je nešto bitno. Znači, prosto... Svuda ga ima. Ima ga svuda. On je mali Bajatović, to je novi Bajatović, ako se gleda po svim tim funkcijama. Pa znaš da ovo ima 50 plata. Pa da, ali ovaj, koliko sam razumeo, ne znam koliko sad zarađuje od podcasta baš, ali u ovom visokom savjetu sudstva ne zarađuje. Onda je samo jedan Bajatović, izvinjavam se. Pa mislim da ne mora da zarađuje dovoljno da ima uticaj. On mene malo tu razočarao, zato što je taj podcast je kao onako bio ono,
ovaj prilično sveden. Privuko pažnju. Aha, i to ja sam kao... Ja sam već pričao o scenografiji. Ne, to okej. Okay. Da, bile su ikone neke. Ali malo je posustao posle u tom svom podcasteru. Da, ja se sećam samo da. Tog. To je kao kad imaš ono jednog One Hit Wonder, odnosno jednog gosta jeste, koji je pamtljiv. Jeste, ta podcasterska karijera mu je stagnirala da. Prilično, a on nekako nikako da se odluči. Te hoće da bude YouTuber, pa bude neko vreme YouTuber, pa onda, ovaj, ne znam, skinu mu na YouTube neki video, pa kuka pola meseca, pa onda kao, sad ću podcast, pa krene podcast, pa onda i to batali. Malo mu fali fokus. Jeste, ja se sećaš da je on propustio da radi intervju, na primjer, sa Dijanom Hrkalović, a on je bio taj advokat koji je preuzeo i njenu sudbinu tužnu i preokrenuo. Pa jeste, zato što su mu rekli, druže, ne možeš ti da radiš intervjue sa svojim optuženicima koje braniš. Misliš da je zbog toga? Ljudi, vi ne pratite uopšte. Ja čačkam, čačkam telefon, ali čačkam sa razlogom, a to je da vam pokažem... Sve puta dva imaš na tom telefonu, sve se vidi duplo. Da, sve imam puta... Na velikom ekranu ćeš velik... da pokažeš Đuku. Neću, evo, ali samo da vam kažem da mu se novi podcast zove Analiza stanja. Ujebot. I da radi čovek i thumbnailove i sve. A, znači više nije intervju. A malo je generički naziv. Sad je više kao objašnjava, reakcije. Radi to, reakcije. To će da ga drži još mesec dana. Do nove, da do nove godine, ćeo. Moramo da posavetujemo Đuku da malo menja boju thumbnailova, da ne budu da se razlikuje. Da se razlikuje, malo da bude dinamičan ovaj. Pa i što, naziv... što manje sebe nek zamisli. A koga drugog da stavlja? Pa bolje ne znam nekog drugog, on sigurno nije lice koje će prihvatiti. Ali nazivimo generički, zamisli Agelas da se zove razgovor sa gostima. Crtica Galeb. Da, to je dosadnije čak i od onoga razgovor s povodom. da. Jeste, ovo je ne znam koja Đukina inkarnacija da, u, ovo stalno, na YouTube-u. Pa to, malo luta, malo se traži još uvek, nikako da se nađe ovaj, da ono, I, ima se drži nečega. Selfie ničeg. Video, ono kad cepa neki papir, ma strpajte to na što majice svoje. Kontinuitet je najbitniji u ovim stvarima. To je, ali jako je uporan i jako prati stvari, to sam video. I mene je zapratio na Twitteru, recimo. Stvari sam rekao, ali može pa, dobro, i tebe, ja Grafu. Pa neke stvari. Stvari i Grafu. Ali da li primećujete da dosta isto ljudi kao iz te SNS ekipe nekako teže ka stvaranju tog nekog videomaterijala? Pa da. Znači, to je sad i Đuka, Pajkić i ne znam, ova Jovana Grzanović voli da se snima, dobro učiće, da ne pominjem, koliko, 90 puta ili 190 puta ima obraćanje. Nisu oni sami to smislili, znači to su vidjeli na zapadu da funkcioniše, prvenstveno ja mislim kad su bili ove kampanje razne i Trumpova i ne znam nija šta je sve bilo, Brexit, pa svi ovi ostali desničari koji su sada na vlasti svuda u zapadnoj Evropi, svi oni imaju ogromnu produkciju videomaterijala, što za TV, što za YouTube, i to se sve prati. Svi ovi analitičari neki desni, na primjer, Tucker Carlson sad je bio u poseti negde u Budimpešti, pa se i Vučić našao s njim, pa su svi ovi kao požurili da se, on im je idol svima. Zato što je on jedan od tih koji je skapirao koliko je bitan video materijal i koliko je bitno da ti kao i tako na neki eksplozivan način predstavljaš, emotivan način predstavljaš nešto što ti kažeš da su činjenice, a nisu. I da budeš non-stop prisutan. Da budeš non-stop prisutan i da tražiš teme gde možeš da gledaoca dobiješ na tu emotivu. Mm-hmm. Na osjećanja da ga dobiješ i nebitno što nije tačno to što pričaš. Ma nema veze, da. To ali je. Samo kao da budeš uporan u samo tome da i da samo poveruje. Štancuješ, samo da ti poveruju i svi oni prate šta se dešava na zapadu što se tiče političkog marketinga mm-hmm. i sve usvajaju. Ne da usvajaju, nego im kaže taj neki, zvali smo ga pre Izraelac, ali sad je vjerovatno ko zna. A sad je stvarno Izraelac. Pa ne, nego sad smo, možda imamo i mi nekog našeg, otko znam. Nije to toliko velika nauka. Filozofija, da. Ma da, samo kao u fazonu, ovo moraš da radiš i to ti je to kao. I nema pa jeste, zima. Da, mislim, sigurno ima toga, samo što, znaš, ovaj, tamo kod tih ekstremista i desničara, naročito, ti imaš stvarno elokventne i ono, kao da kažeš, pametni da, ljudi, da tako kažem, ali makar elokventne. Da. A ovde sad jebi ga imaš Anu Grozdanović koji izađe i priča o katodnim cevima. Ti ovde radiš sa onim što imaš. To je malo problem, da. Sa balvanima. Pa jeste, to telo je kao neki ono glumci koji nisu dobri glumci, a jako bi volili da snimaju i onda tako, znaš, maltretiraju te na sve možda strane. Možda čak i ne bi voleli. Da bi možda čak i ne bi voleli, ali ovo, to je posao. To je sad posao. Moraš ti, moraš. Kao i mi ovde, mi ne volimo ovo da radimo. A za rizike da dosadiš. Kako ne voli?
ali moramo, teraju nas. Da, da. Ne bismo, mi bismo da idemo na more, ali ne možemo, moramo da snimamo. Kao da sam ja to izgovorio svaka čast. Zar to, prvo ne znam ko je taj, kako si rekao, Carlson? Nema veze, Grafo, što ti ne znaš, to znači jedini da si dobar ne čovjek. Ne znam u celom Beogradu, dobro? Ne, nego ti znači, to znači da si dobar čovjek. Stvarno, e, pa da. Zato što ja samo pratim šta rade neprijatelji, znaš. Šta radi, moraš da znaš šta radi neprijatelji. Moraš da biš loš čovjek da bi pratio šta moraš radi. Moraš da pratiš to stalno, da, zato da. Ja gledam sva ta sranja. Moraš, i ja sam sve pogasio sve portale. Da, da. Što bi rekao Čeda, moraš da uprljaš ruke. A, nemojte dobro. Da prljamo ruke. Prekina sam menio retrovizor. Kad smo kod sranja, vidjela sam da je krenuo neki novi reality program na Pinku, ali, pa zadruga. Kako novi? Ali zove se drugačije. Pa da, nazvali su ga drugačije da ne bi bilo... Zove se Zadruga Elita. Plus. Elita, Elita i videla sam moment u kojem Žeks priča sa Lutkom i onda kao odlazi tako što leti, ali leti tako što se drži za neku motku, a motka je zakačena za neki dron. I... Pa dobro, mislim, moraš da shvatiš kako funkcioniše Žeksov imaginarijum. Znači, to je kao da gledaš naučno fantastični film, ali samo nula budžeta, ima i sve sklepano i kao sve fingirano, znaš, ako neko leti, onda je fingirano da leti, a ako ima robot, onda je to neki fingiran robot koji neko tu fejkuje nešto, tako da, znaš, to je, ono, njihovo ono krajnji domet. Jer ja sam videla da on pokušava da nasamari veštačku inteligenciju i da je on kao bukvalno nekako se raduje kada on tu Lutku ispravi. Ali čekajte ljudi, pa to nije uopšte veštačka. I u fazonu, kako si glupa? Lutka kao robot, u stvari, ne da. Lutka. Ali to nije veštačka inteligencija, to ima lik, znači glas se čuje. Jeste, da. Samo propušten kroz filter. Mislim, to pričala... Ona spikerka što je stalno na Pinku, ona da, već, samo... Na primjer, već smo pričali o tome. Iza zavese priča o tome. Ona ima tekst sad... koji čita, koji bi trebalo da zvuči kao robot, a on, mislim, vrlo lako ćeš da budeš... Pa, to ti kažem, kod njega je sve fake i fingirano i kao što je, kad smo već krenuli da pričamo o njemu, možemo da pomenemo odmah i tu temu, znači, bilo je sad, ono, pre par nedelja ispao je skandal, zato što je generisao veštačkom inteligencijom govor, ne znam, Đilasa, Marinike Tepić, tih nekih opozicionih likova i to nalepio na ovaj snimak iz nekih emisija njihov, ono, pravi snimak. Da, to može da se uradi, ili tako ti uzmeš nečiji snimak i onda mu se usta otvaraju kao da ali, govori... Ne, ali, to je, tu dolazimo do ovog momenta gde je sve sklepano, aha. Gde ti, on je samo generisao šta oni izgovaraju i aha. To zvuči kao Đilas, aha. Ali to uopšte nije, nema veze s ovim snimkom. Đilas priča nešto sasvim drugo. Ne otvaraju mu se usta kao... Nije se istimo do kraja. Otvara potpuno usta Đilas onako kako je otvara u toj emisiji, aha. A preko toga ide potpuno nije nešto deset. Nije se ni potrudio kao da barem to odradi. Ne, kao baš je onako, bukvalno, sync, ako je ono veštačka inteligencija, to je veštačka inteligencija za siromašne. Ako su dronovi, to su dronovi za siromašne. Da. Ako je ono kao robot, to je robot za siromašne. Da. I kao to prolazi to je, ono na Pinku. Poče me na Annoying Orange. Da, znaš kad priča, je bukvalno pomaranđa i usta se otvore. Čekajte, ljudi, što za siromašne? Mislim, on lik daleko da ima para. Ne, on sam ima on para. On ima para, da, ali pravi za... Gledaoci nemaju, evo. Da, ali on radi sve to. Mislim, pa, znaš, on je sad, recimo, izvini, kupio i za ovaj reality, kupio je onog nekog mehaničkog psa, ovaj, koji mislim da je to ovaj Boston Dynamics, tako mi izgleda. Aha. I to je za njega nije neka kinta da kupi to. Mogu samo da zamislim kako to izgleda prosječnom gledaocu farme. Jezivo, a? U fazonu, jebote, ovo, koja je lutilo. Jer ovaj pas kao stvarno ima te pokrete koje se onako deluju prilično prirodno i sve to. To jedino nije fake, to je stvarno robot. Jeste, to je robot okay. I mislim da... Nije kao da su obukli psa u da, robotsko delo. To bih volao da vidim. Da. Uglavnom, pas deluje jako onako... Creepy da. I zove se Milisav. A dobro, kapiram da je najpametniji od svih tamo. I kapiram da je baš onako fascinantan tim gledocima koji gledaju Zadrugu, gde ovi, znaš, svaki dan se samo svađaju i gađaju se hranom i govnima tamo i ono, bukvalno, znaš... A čemu služi znaš, tamo pas, robotski pas? Ga pusti da, ne znam koja mu je da funkcija, ovi, to nisam skontao. Možda je kao običan pas ide samo okolo. Samo se mota okolo, da, jedino Kenja. Što ne moraš da ga hraniš, to je dobro. A čekaj, reci mi, znači to nije Zadruga, to se zove sad Elita, ali je isto...
koncept. Elita je samo što su bukvalno ono najgori likovi ikad. Ono. Pa čekaj, pa, znači ran... zadruga. Da, jel su slični kao u zadruzi? Ne, ja sam se pitao da li Željko se malo i zajebao, mislim zajebao se svakako, ali... Sa nama? Sa nama da, ali da li je malo i tu taj naziv dao ironično elita? A, pa sigurno. Aha. Jer ovi likovi su nisu bukvalno... Elita. Znaš ono kao imaš gomilu likova koji su bili do sad i ti si u fazonu, brate, ovo je dno kace. Da. Ovi su bukvalno 10 nivoa ispod. To su neki ljudi, pola njih su neki kriminalci ili ono aktuelni kriminalci koji tvrde za sebe da su kriminalci ili su... Ono, imaju neku kriminalnu prošlost. A čekaj, zar nije potpuno... do sad bilo tako, izvini, znači, molim. Ja sam onda... Nije bilo, čini mi se, nikada ovako. Imaš neke te standardne likove koji su tipa onaj Lepi Mića koji je tu ono, inventar i tako neki koji stalno učestvuju, ali ti, ono, njih ima tamo 50 i nešto sad trenutno i to je bukvalno neverovatno. Ja ne znam gde, kako nađu sve te ljude, to mi nije jasno. Mislim da je spisak prilično dugačak onih koji nisu ušli, a stoje u redu za sljedeću sezonu. Za ovih, da. Mislim ali da nije ljudi, problem naći toliko ali, ljudi. Ali samo se pitam da li je on onako ironično dao taj naziv elita. Ma da, pa ne. Ali, molim vas, znači, nije prošlo, koliko je prošlo meseci od... A, od obećanja da će prekinuti. Od kraja maja negde. U kraju... Čekajte. Jun, avgust, da. Evo tri meseca smo izdržali bez realitija. Čekaj, a plus je obećao da ukida, tako? Da, ali on nije ukinuo odmah kraja maja. Ukinuo je malo kasnije ili... Jeste, da, pa za nelju dana, da. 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 Ali, hoću da kažem, kao njima je to prekinuto tada pre nego što je trebalo da bude i verovatno ih je samo izbacio napolje i to je to. Ali on ovim sada, što nastavlja reality... On ide protiv Vučića. Njega, to je sad problem, da. Njega je Vučić zamolio da... Da ukine to. Zamolio, po znacima navoda. Mislim, naredio mu da ukine to. Međutim, on se ne obazire na Vučićeva... Ali nisu njegove... definisali dokle. Možda je stvarno bilo samo da ukineš do kraja sezone tih 7 dana i posle. Pa to je finta, da. To je finta. Mada opet, sa druge strane, Žeks je ušao u sukup sa Vučićem letos i oko ove veštačke inteligencije, pošto su tu skočili i Olivera Zekić kao da ga prozivaju, kao da to mora da se reguliše, nemam pojma šta. Ovaj Rem je imao saopštenje. Opa, Rem. Pa je onda on krenuo da proziva nju, a onda se uključio Vučić i rekao da to mora da se reguliše i da ne može to tako i on je isto nešto kao u jednom od tih saopštenja malo prozvao i Vučića, tako da ne znam da li sad... On je sada najveći borac protiv cenzure. Jeste, da. Protiv cenzure u medijima. I protiv režima. I protiv tog nekog monopola koji drži vladajući stranu. Znači, vođa opozicije uskoro, Željko. Vođa opozicije, pa već sad. Kad bude leteo na proteste, ne možemo ga stignemo, čovječi, stani malo sa onim njegovim maznicama. Tvoj će vaginitis da se upali. Da, ja ću da ima da eksplodiram. U budući Žek snima SNS skupove, ono, dronom i viča, vidite koliko jadno ih je došlo, ono, 15 ljudi. A za njegove, odnosno naše, koliko da, nas ima, ajde brže, malo stignite me. Što je najgore, on bi stvarno i mogao da sruši vladu, u smislu kao da pokaže da sve mogao. Vreme je prethodnih 10 godina da je lagao. Može da pusti ove pse. Kao što i sad, ali neverovatno mi je kako on tu uradi tako onako klinački, naivno, nekako totalno plastično sve radi, tipa, ne znam, Pink je kao i Happy, do pre dva meseca on ugošćavao najveće ludake, rusofile koji samo truju non stop ono rusofilijom i tim stvarima. To je i samo onda maska, samo, da. Samo odjednom Žeks u ono kolima sa američkom zastavom i kao u fazonu Amerika, ljudi Amerika je do jaja, mi moramo na zapad, mi ono težimo Americi. To je bila maska ranije, znači ipak je naš čovjek, definitivno. A dobro, to je možda zato što je vidio šta su radili Vulinu i onda je bio u fazonu, pa spisak sigurno postoji, neko je sigurno sledeći, ne, daj da pošaljem braći Amerima. Čekaj, šta su radili Vulinu? On je pa na sankcijama spisku, da, američkim. Stavili ga na crnu listu. A ljudi, dobro, mislim da nije to mnogo. Žeks je opasan igrač, nije on za zvezanje, on ima oružje. Znate da ima dronove, da je čak vojska od njega kupila nešto, bili su pregovori da se kupuju dronovi, pa ne znam, ima te pse. On je dobio bre pare od vojske da razvija prototipove. Ako pusti ove pse, razumeš, tamo na vladu i ove na ministre, znači svašta može se desiti, ima čovjek. Ne, dobro, lepo je znati da imaš na koga da se osloniš. To, bukvalno imamo čovjeka za... Da, meni samo nije jasno kako sad ti ljudi koji prate njega ili Pink su u fazonu, kako sad je, ono, druže, do juče si mi pričao Rusija, do jaja, super, kao sad mi pričaš Amerika, kao... Mislim da nemaju ljudi vremena uopšte da procesuiraju te stvari. Znači, samo oni... prolazi kroz njihova. Ma previše brzo to sve ide i on zna da to tako i treba, da ih ubasi, pa bombarduješ ih raznim sadržajima, po znacima navoda, i ne mogu ljudi ni da se snađu u tome. Fanovi se vezuju za ličnost, ne za ono što radi. Znači, recimo,
vezuju se za njega i sa šta god on kaže, to se sluša slepo, je tako? Bravo, grafo, jesu. Kao Đokovića svi slušaju šta kaže. Da. Znaš, svi fanovi njegove. Ne otvaraj sada. Ne, ništa negativno. Pozitivno. Dobro, idemo dalje. Imam jedno pitanje. Šta te zanima? Nešto mi se s telefonom, okej. Ovi novi, stigo mi je SMS na oba ekrana. Da. Jel Samsung zove, kaže... Poklanjate? Niste trebali. Pitaj za ove naše. Pa otkud ste znali da želim? Pa baš ovaj. Ludila. Ne, htjela sam da pitam sljedeće... Ako ne poklanju, radim ovo. Htjela sam pitam sljedeću stvar. Sad ne kapiram, pošto govorite stalno sipaju hiljade i hiljade informacija. Sad kao, vidim ovdje protesti se i dalje dešavaju. Opozicija nešto, videla sam Ćutu kako ide ulicom i kao sutra izbore. Aha, kreće malo nevolje u raju među opozicijom. Sad ne znam je li se opozicija odlučila, jer onda čitam, kaže, Vučić nudi opoziciji izbore. Kad nudi izbore? Ovamo Šapić, ja ga videla kako obilazi sa Vučićem neke škole, stoji onda uz zid, ćuti, bletko krpa, namršten, gleda u tačku neku zamišljenu tamo, ništa da progovori. Ovamo kao, može na izbore. Ajde, izađi na izbore. Gangule se kurče, izvinjam se. A stvarno, koja je reč? Stvarno, koja je zamenska reč? Kako ti izleti cijela rečenica? Čekaj, koja je zamenska reč za tu? Zato što se toliko brzo... Za koju? Za Gangula? Ne, to. Šapić. Ne to, nego za ovo na K. Loži se. A nije to isto kad se... Ne, a? Ali loži se... Hvali se. Busa se. Busa se u prsa. Busa se. Kakve bumerske reči. Da. Zato što... Puva se. To je on iz mog doba. Puva se, ali kad Vučić nije tu. Samo kad Vučić nije tu. Čekaj, jel su nekad zajedno nastupali pa se nije... Puvao ili... Pa mislim ja kad sam videla da je bio onam s tom djecom i to... A onda je samo čutao... Ba, bre, Šapića sad zabole, brate, on je legalizovao ono njegovo, njega sad ne zanima, on može odmah sutra da ode ono s vlasti. Misliš kao može da izdaje na Airbnb-u? Lagano, brate. Ušao nam se u prevoz... Mm-hmm. Ja više ne znam ni kad sam krenula, ni kad sam došla. Platila sam kartu. Skapirala sam kako se plaća. Sudnji dan je došao, ljudi, jeli savjet platila kartu. I dalje ne znam kad ko dolazi. Kaže za 20 minuta dođe ali, za 3. Dobro, ovo što je za 3 dođe za 20. Ta aplikacija pokazuje regularni kao raspored kad idu, a ne gde se trenutno nalazi u tobu. Da, jer nemaš ničemu ne služi. Aplikacija pokazuje kad bi možda trebalo da dođe bus. Da. Kad bi možda bilo trebalo. Perfect. To na aplikaciji ti je u teoriji kad bi trebalo da dođe, a u praksi ti je nešto drugo. Hoću kažem, likam se temeljno oči. Već mesecima userava u život. Day to day, ono, activities. Nam se, i ništa nije učinio da se nešto poboljša. A padne kiša, izlije se kanalizacija svuda, potpuni shit show, ali doslovno. Znači, opet psuješ. Na engleskom je okej. Okay, znači, koja je reč za userovati alternativno? Ja pokušam da nađem alternativne reči. Ali danas. Dobro, mislim, ako ništa zeznuo, drugo... Zeznuo nas je. Nemaš prevoz i ne znaš kada će da dođe, ali baš je lepo kad platiš 50 dinara. Misliš samo kao, govoriš njoj za nju uopšte kad platiš, 50 dinara karta, pa to, brate, ja sam slušao, meni je drago da platim tu kartu čak i da ne dođe prevoz. A čekajte, izvinite, jel na kraju utvrđena cena karata, znate da je bilo ono licitiranje? Ja sam poslao... Što reče ovaj Šapić, kao karta od 50 dinara će koštati 53 dinara. Znaš kako, Viktor, ja sam gledala u onu tablu i ja sam ukucala prvu šifru. Aha. I poslala. I bilo u fazonu, pa da vidimo šta će se desiti. I najjeftinija za... je bila 50 dina, pa sam bilo u fazonu ko se zajebem, nema veze. Da ti nije stiglo da si uplatila nama na Patreonu slučajno. Ne, nije. Ali eto, znači, šta sam tela da kažem? Počeli smo priču o Vučiću koji izbore nudi. Nudi. Da, i Šapić isto sad nudi. Ali nešto. Beogradske. Da, ali to je tipično taktički razmišljanje kad ih nudi. Beše bila ova podela po 10.000 deci, je to sad nedavno bilo ili tek treba? Čekaj, je li dobila, mala deca li bi, ili Anja dobila, ili... Treba se prijaviš negde, ja sam nigde nisam prijavio. I zašto je samo Beograd dobio besplatne učbenike, a ne učenici Srbije? Dobro, Vučić je rekao sve to plati narod, nema besplatnih učbenika.
A ovo, ovih 10.000 dinara mladima isto plati narod, samo to nije rekao. A Beograd je uštedeo pare i može da priušti da plati deci udžbenike, a vi unutrašnjosti uštedite... Ko vam kriv što živite u unutrašnjosti? Uštedite pare pa kupite i vi deci. Zemlja je sranje, to je to da kažem. Kao sam Beograd, ono, nešto vi ostali kao... Ljudi, zemlja nam je baš ono... Ovi ne čitaju vam Beograd. Znači, kad smo već kod... škole i to počela je škola naravno nije posvećen ribnikar niti je stiglo da se rekonstruiše škola, ništa nisu radili, čujem da su uvode neki novi predmeti, neke gluposti, ja mislim da namerno ništa nisu uradili, a Vučić odlazi u neku školu gde deca pevaju neke ono veseli se srpski rode i te korifazone. Srpsku školu. Srpsku školu jeste i testira se kineska tabla. I ova budaletina preslišava decu. Koja? Jel, ne smijem da kažem koja, zato što nije u redu. Navodno budaletina, reci. Znate kode, kad je bila ova bitka? Jel znate kad je bila ona? Znači, nije on rekao... Nije on rekao neka bitka sad koju... Ajde, svi znaju. Da ima, ne bre, brati, izvuko je neku ono bitčicu za koju nije potomci tih koji su bili u bitci ne znaju da je... Bitčica. Čekaj, ljudi su ginuli. Kakav bitčica? Okay, bitčica. Izvinjam se. Ne, nego pa što ono... Pa poginucnuli su malo. Poginucnuli su. Ne, nego mi nervira zato što je to tako demonstriranje moći nad decom koja su tu došla. Kaže, ovaj mali, ja ne znam ni da pišem. On ga pita da je bila neka bitka. Pa kako da znam? A čekaj, šta kao... da kažem, puvaš se pred decom. Puva se pred decom! Puva se pred decom! Koristio je moj izraz iz 19. Izvinite, odmah da kažem, nisu bitke beznačajne. Ne može on da izdrži, kad vidi slabije od sebe, to je nevjerojatno. Znači, a da mu lupi bananu, ono, kad krene na koš, a da se ono iživljava sa nekim bitkama tamo, znači, nevjerojatno. Te si pošao mali bre, znam sve bitke, a ti? A onda bi u fazonu, jao, biologija, u tome glava bolela i dan danas, kao je to nešto ne znam, znači, odmah ide i druga strana. O tome nećemo. Odmah ide i druga strana. Ajde ti mali, šta je Golgijev aparat? I valjkosti crv. Znači, jebate, ja gledam i to ne jednom, nego više puta. Znam sam, čekajte, mislim. Pusti decu, jebate. Pusti decu, namirujem ti, rekao, dete ne zna ni da piše, ono, naman. Zašto? Ne, klasičan buli. Druže, zašto ti nešto o Jovanjici trebalo ga pitati? I pritom, kažem opet, ajde da je pokušao deto da pita da on ispadne kao, pa pita za nešto, ono, ne znam, kosovski boje, bemli ga sad, ali nešto ga pita za ono... A što ih nije pitao iz biologije, da li znaju o Jovanjici nešto, da li su čuli, a to nije smjeli. Organska ishrana. To je biologija, da, to je zaboravio. Makar da im da šansu, ovako ih je porazio ko onog dečkića što lupi onu... Bananu, pa da. Jel i njemu, i on odgovara za ocenu, jel i njemu su dali ocenu na kraju, tako sam shvatio da je bukvalno kao da odgovara. Ne, treba tako decu ugaziti ono na startu da nemaju preveliko očekivanje u životu. Glasači to vole kad vide da neko kinji decu. On sad, kad ugaziš decu, oni kad dođu za ono 18 godina kad treba da glasaju, nema nikakvih problema, ima da glase kako mu kažeš. On ih ugazi pa im da 10.000 dinara. Ja sam se majke mi uplašila za neko dvoje klinaca, nisam videla koje su rekli su hoće da budu predsednike, ovaj se smeška, sam fazonu, nemoj to da pričaš, žena, jebaćeš, ono, vidiš šta radi ovima što su se pokušali. Vučić u fazonu, važi sine, važi. Kad si to planirao? Da. Za kad ti to treba? Ako hoće i evo, izađemo na izbore odmah. Ajde probaj odmah. Napravi stranku, pa se kandiduj na izborima, pa skupi potpise, pa se javi. A do tada? E, dobro. There can be only one. Znači, kad smo se ispresješavali, kad su bile neke te bitke... Bitčice. Novi predmet u školama. To sam te, vrline i vrednosti kao životni kompas. Ja sam googlao, bio je prvo vrlina u jednini, jesi vidi, googlao sam i onda izašao mi dve, tri vrlina i vrednosti koji zašto u jednini, onda su posle da promenili vrline. Mislim da to nije najveći problem. Da, slažem se, ali baš razmišljam koja je to jedna vrlina. Ne znam da li je ovaj predmet problem, mislim, smešno zvuči, ali... Vrline i vrednosti kao životni kompas. Budite dobri. Čekaj, zašto se ne zovu samo vrline i vrednosti? To je izborni predmet. Izborni predmet, budi dobar, ako nećeš, ne moraš. Budi dobar, da. I šta će ovaki naziv, ispane kao da deca treba da nose kompase na čas. To je bila priča kao da će to da bude kao predmet, ali zapravo nije predmet, nego je neka slobodna nastavna aktivnost, tako se zove, pa ti sad kao možeš, a i ne moraš. Čekaj, izvini, građansko vaspitanje, to je isto slobodno. Da, to je izborni predmet, to je još obaveznije od ovoga. Ovo nije obavezno ni toliko. A, okej, kapiram. Zato što moraš da izabereš ili veronauka ili građansko. Ako nećeš da ti dete bude otrovano tim vrlinama i to, bukvalno ne moraš ništa ono da radiš. Da, a čekaj, tu se
se uči kao u fazonu ono, neke bitne, bitne stvari. Kako da ne budeš đubre u životu? Bitne stvari, da. I onda ideš napolje i bukvalno sve suprotno. Plus kako brod da voziš, viš po kompas po liniju. Čekaj, izvini, svi ostali predmeti, znaš, matematika, učiš ovako, izađeš napolje, nema nigde matematike. Tako da mora... Bukvalno, ako te nauči da je 2 plus 2 u učionici, ti izađeš napolje i 2 kestena na ulici i 2 kamena na ulici su 4 neke stvari na ulici. Pa da, ali mislim, zašto bi sabirao kamenje? Kapiraš, nema potrebe. Nema potrebe. Možeš da živiš i bez toga. Možeš da živiš i bez matematike. Bez kestena ne možeš. Evo biologija. Ako si veverica. Fotosinteza. Šta će mi? Dešava se u prirodi. Pa, ne, dešava se, ali i bez mene. Pa bez pogledaj recimo sve naše ove ministre i ove koji nam vode zemlju, oni žive ljudi apsolutno bez ikakvih nauka. Znači, apsolutno je moguće. Nema nikakve potrebe, ništa da znaš. Ne moraš. Od toga. Ti naučiš ako hoćeš fotosintezu, ali generalno kad izađeš napolje, nemaš pojma gde je. Pa, upravo to hoću ti kažem da je teorija i praksa i ovde drugačija. Ne, u stvari, to ne slažemo se. Ne, hoću da kažem. Ne da... slažemo se, to je tačno. Ona i Elisaveta se. Krenula je pa je sama sebe ispravila. A ne slažemo se. Ne slažemo se. Vas dve se ne slažete. To je tačno. Ne slažemo se nas dve oko toga što ti pričaš, vi, zato što ona... Za tebe ovaj telefon da imaš za dve Elisavete što je dva telefona. Neka, meni se sviđa ovaj manj. To je pola Elisaveta. Zato što ono što te uči u školi, izađeš napolje i to nije isto u praksi. Nije. Ti ako učiš fotosintezu u školi, u praksi se to dešava. Kapiraš što hoću ti kažem? Hoće da kaže da ono, fotosinteza se dešava bez obzira da li ti priznaš ili ne. Da, to i ja hoću da kažem. A zašto bi onda učio vrline i vrednosti? Jeste, zašto bi učio vrline i vrednosti i onda se, izađeš i jednoga žeks nova elita? Pa on nije prekršio ni jedan zakon. I Žeks koji se bavi fotosintezom. Jeste Vučićev zakon. Vučić je rekao to ne sme, a on je to uradio. Pa da, baš je najbolj. On se bori protiv apsolutizma. Da. Ali, uglavnom, dobro, ovaj, vrline i vrednosti, dobro je odmah da je reagovao Porfirije. Uh-huh. I on je ovaj, opet on imao je saopštenje povodom početka nove školske godine. Dobro, nisam ovi, to. Jeste, kao neka ona poslanica, i, ali... I rekao je da su vrline važnije od znanja. Uh-huh. Znači, ne morate, deco, otprilike ništa da učite. Ovaj, bitno je da budete vi dobri ljudi, a to šta znate ili ne znate, to uopšte nije bitno. Ja mislim da je bitno i jedno i drugo. A šta je sa vrlinom da se ne mešaš baš u sve? Mislim da je to najbitnija vrlina kada je ono pitanje. Znači, mora ali baš dobro, sve da iskomentariše. Gledajte, mogu i da razumem, jer, na primjer, ove koji su sad trenutno na vlasti, oni nemaju znanje. Ali, i to ne mogu ni da dobiju sada. Ali nemaju ni vrline. A nama bi bilo bolje da makar malo imaju vrlina, pa onda s tim neznanjem bi nekako, znaš, prema moralnim vrednostima... Oni nemaju ni kompas. Oni nemaju ni kompas, kapiraš? Mm. To je kad malo... smo već dotle došli, daj makar budi pošten čovek ako već nemaš pojma. Moraju, čekaj, znaš kako ali to je... Da. Nema šanse da se sad dobije, kao što si rekao. Ovo je nekako, znaš, svi moraju tu da se bore za svoj deo stada, znaš, i ovaj Vučić koji userava ove klince tamo bitkama, on se bori za deo svog glasačkog stada koji će sutradan da poraste i da glasa, a Porfirije mora da se bori i on za svoj deo stada, jer kao, znaš, njemu ne znače mnogo ovi ljudi koji su načitani i znaju nešto i pametni su, mnogo mu više znače ovi koji kao to vrlina, ali kao ne znamo baš mnogo o svetu. On je bukvalno pastir, on mora da brine o stadu. Jeste, a je li tako da je to borba onda za... najuzvišenija vrlina? Ne znam kojim redosledom ide tamo u Bibliji. Pomislila sam po njemu. Jedini koji se izborio za stado je Đuka. On ima tamo na Fruškoj gori. Hvala sam na glupu fonici. Idemo dalje. Da malo razbijemo, previše monotona priča. Vrline, znanje. Dobro, ma da, kome to treba, bre? Kome trebaju te neke vrednosti? Pa. Ne, trebaju vrednosti, ali ne treba nam da nam popuje, dobra reč sad, neko ko se ne bavi time. On neki šta je, ko neki rektor. Da se puva. Pa ne da spuva, nego da popuje o stvarima u koje se ne razume. Ne možeš. Ja koje nisu njegov fah. Dobro, mislim, ne može čovjek da... Mislim, on mora da tvrdi da nije znanje najbitnije, jer ono čime se crkva bavi zasniva baš, se na verovanju, jest, ne na znanju. Da. Tako da, znaš, normalno je da znanje nije prioritet u njihovom sistemu. To bi svaki satanista rekao. Da. Idemo dalje. Ova nedelja je nedelja Prajda. Još su mi samo oni falili. Zato idem na more, da pobegnem. Ko
koliko smo se pomerili od prošle godine, tačno nul. Pa čekaj, čovječe, kakav mi? Pride, brate, vidi koliko stvari imamo da pričamo i sad kao... Znam, ali to je uvod za temu, Vučić neće da potpiše zakon o istopolnim brakovima. Znam, i kad sam video ovaj naslov da ste dali ovde, da ste napisali, rekao sam, brate, kakvi sad istopolni brakovi, vidi, moramo se borimo protiv milion nekih stvari. Ne, ne, ne kažem ja sam za istopolne brakove, ja sam totalno za, ali ne ali, zavisi... Ništa. Homofob, ja sam ali. Neka si mu rekao. Ja sam za ali, tako. Ne, samo hoću da kažem. A se sećate pre Vučića, kad je bio Pride? Sećamo se. Pa je to bila centralna tema, jer smo onda bili nekako bolje društvo u smislu da nismo imali sve ovoliko baš afera i nismo bili ovoliko zglajznuli. Pa je to bilo kao, evo sad smo došli kao civilizacijsko tema, jedno društvo do tog stepena da sad je bitna tema Pride. A poslednjih 10 i više godina je Pride nekako pao je malo na toj listi da. Stvari kojima se bavimo kao društvo, jer kao bavimo se time da svi preživimo. Ne? Da ostanemo živi. Da, jeste. I onda su malo pali u zapećak, malo su ono, pozadi. Viktore, prošle godine su došli malo full frontal, ako se slažeš zbog cele priče sa Europrideom i tako to. Pa ne slažem se. Ne, mislim, došli su ovako kao da mi malo pričamo o tome i tako to. I bilo to. Je veća frka, Viktore. Jeste, jeste, da, bilo je veća frka, ali i dalje mislim da je nekako, i dalje je to jadno u odnosu na 2010. kad je bilo ono baš... Nekako... Jeste, sad je baš onako postalo to skroz nekako nebitno. Nebitno, nebitna je tema. Možda smo i mi kao, vidiš, kao društvo uznapredovali, pa nam je to kao prihvatili smo. Pa nebitno nije, za... gde smo napredovali. Nebitno je za ne LGBT pripadnike, a za njih je to i dalje bitno, jer i dalje nemaju prava koja... Si siguran? Pa čekaj, evo, vidiš da nemaju da zakon o istopolnim brakovima nije usvojen. U Crnoj Gori je usvojen. Sećate se, bilo je nedavno neka... Na Cetinju su se... Ne na Cetinju, nego na Lovćenu gore, kod Njegoševog mauzoleja, da su se dvojica likova verili i kao, okej, mislim, bože moj, šta sad? Kao, da. I niko nije umro. Nikom ništa nije, da. I Njegoš se nije pobunio, okej mu. Dobro, mislim, nije. Sigurna sam da i dalje u Crnoj Gori ali postoje frakcije koje su protiv i koje ali su... Ali šta mogu da urade? Ne, ima toga, ništa. Naravno. Sad ne mogu ništa. A kod nas, ne da imamo frakcije koje su protiv, nego zakonski ovi ljudi nisu nikako zaštićeni. Znaš u čemu je problem sad? Što u poslednjih par godina te frakcije su narasle na fazon 80% populacije u fazonu, ono, se ekstremizovalo, maltene nisu sve, ali kao dosta ljudi se jako ekstremizovalo i sad kao, znaš, ovaj ostatak od 20% ljudi su u fazonu, e ljudi, mi smo sad ugroženi, ne samo ovi LGBT, razumeš, ovo kao ko će se bavi njima, nego ovi ostali. Gari, moramo sad malo zajedno. Kao, nama će onog prava da budu ugroženi. Ne smeš ni da kažeš sad da si za istopolne brakove. Ne smeš da kažeš da sad da si... Kamoli za to. Moramo ljudi paralelno. Sad da kažeš da si protiv ono Putina ili Rusije. Protiv grafita kad se vojska vrati. To je ono veći problem nego da kažeš da si LGBT. Da, tako da ovaj, zeznuto je sada nekako, mislim ja, naravno, svi podržavamo ovde, nema šta da sad pričamo o tome, sem Grafe, on je protiv ovoga, ali mi smo nekako, podrazumeva se, i kako da sada mi to izbijem, sad sam počeo i da zamockujem koliko mi, kako da to izbije u prvi plan, pored svih ovih drugih naslova, razumeš, treba evo, se baviti. Ne mora da izbije u prvi plan, možda bude deo naših tema, i okej, nije bila prva tema, jer jebiga prva tema su ljudi koji vidiš? Su trenutno životnog, ali i ovi ljudi su ugroženi život. Ne, jesu, i non stop su ugroženi. Jer kao ti svakog dana, mislim ne svakog dana, ali ti, evo, svake nedelje, svakog meseca vidiš u vestima da je neko... Slažem se sve. Neki pripadnik LGBT populacije napadnut. Ma jeste, slažem se, nego samo kao zglajznuli smo toliko da mi je baš teško sada da se posvetim ovome. Znam, Viktore, ovo je krva posao, ali moramo da se posvetimo na više strana. Dajte ti posao na svetu, što bi ti rekao. Moramo da... Podcast. Znači, dobro, posvetili smo i malo pažnje i teme, tako nije na početku što ona kaže, tako da, eto, svi zadovoljni, win-win situacija. Evo, paš si rešio ovo super. A da, ajmo dalje, idemo dalje. Kevi srećni. Izvini, imam rešenje. Znači, ako mi ovde ne možemo da imamo istopolne brakove, uzmi crnogorsko državljanstvo, mislim, samo na nedelju dana.
Pa se vrati u Srbiju, samo da. Dok se ne oženiš. O, e, udaš. Može, evo, vidiš. Ovaj čovjek je čula sam Dritana, kako kaže, doći da pokloni tipa Đokoviću pasoš zato što će onda utiče na promociju, jel, te Crne Gore. Ti smeš, ja mislim, imam dvojno državljanstvo, znači, tako? Znači, svako ko hoće istopolni brak, samo neka krene da priča Porto Montenegro, super, kako zove, Porto Novi, Tivat, Budva Kida, Omnija, najbolji mislim, klub. Da. Jel se tako dobije državljanstvo? Tako što hvališ Porto Novi? A ne znam, brate, kreni nešto možda, da radiš na promociji. Kao... E, svakako su na dede svima Crnogorci, babe, dede, to pradede, to se podrazumeva, ne moraš da imaš pričaš, ono... Šta pričaš, pa nisu oni Afrikanci, pa poteko život odatle. I Crne Gore poteko život. Baš bufa za ono, nije mi pradene Crnogoreca. Ne, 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 evo, ali mislim da pa smo... Pa nije ni meni, ali oni tvrde da smo svi, znaš. Ma prestani, ne, nećemo sam na to. Ja mislim da je ovo moja zanimljiva ideja, da se birokratski nekako protiv sistema ovog našeg ovde srpskog, gejevi i ostali LGBT, znači da se nekako samo na trenutak prebace u Crnu Goru dok ne obave to što imaju, mogu se vrati posle žive u Srbiji kao i ostali Crnogorci. Idi u Crnu Goru pa se isto polniš. A da li mi onda pod samo ovako da vas pitam, znači da li onda Srbija priznaje taj brak? Crnu Goru? Ako, ne. Mora da prizna, oni su se uzeli. To ti je pred Bogom. Znači, i pred ljudima. I pred ljudima, da. I tu ti kum i stari njegov, svat. I tu i brate... Pa lakše mora svako da ide na Lovćen. Pa lakše u Las Vegas da odeš. Brate. Šta, čekaj, kao, važi samo ako odeš na Lovćen. Čekaj, čovječe, meni je lakše u Las Vegas da odem nego na Lovćen da se penje. Ti ideš u Grčku, sam, brate, zar ti nije... Pa ne, ali ja ne idem u Crnu Goru, ne, znaš, da ne idem odavno u Crnu Goru. Mislim, pa prvo nisam gej, ne idem zbog toga, nego ovako što da gude, što god treba da radim. Grafo, molim te! Pa moram da se, ono... Ne, ljudi, ja... Idi u Sloveniju. E šta, i tamo sme? Ja mislim da sme. To ti je sad ono kao, svi Slovenci su pederi, jel zato? Baš bukvalno ne. Ovo stvarno nije korektno. Ja u što se pretvorilo, sve smo izvređali, da, i Crnogorce, i geve, i Slovence. Da li si normalno? Imali neko da nismo ga izvređali, Jebote, cancelovat će nas ono... Ne. Naši ljudi će da nas canceluju. Nisam mislio ništa loše. Šalio sam se, ja gotivim. Navodno gevi. Okay. I pedere. To je bio što. I pedere isto. Pa ne, nemam ništa protiv, stvarno. Ja sam čak i za to, ako treba, ja sam i za to da Slovenci usvajaju decu. A oni još ne mogu da usvajaju. Lupeta gluposti, razumeš? Lupeta. Čak i oni. Lupeta gluposti. Pa dobro, okej, okay, Slovenci su ljudi. Dak, tako je, tako dobro, je. Dobro, idemo dalje. Kako posle ovoga? Ja sam ti rekao da ne treba da pričamo o LGBT. Sad bi nas Dražić gledao onako ljutito. Ma moramo da pričamo o LGBT, da pozovemo ljude da idu na Pride, ili sad u subotu Pride, ili u nedelju. Jeste, ljudi slušaju nas baš. Ne, sve, okej pričati o LGBT, ali nije okej pričati o Slovencima. I o Crnogorcima isto, i tu. Dobro. Čekajte, jel možemo da mi objasnite, objasnite mi desingerica... Draško Stanivuković. Ako nekom treba da se objašnjava, to sam ja. Ovo je, mislio sam da su istopolni brakovi kontroverzna tema, ali ovo je tek. Ali pazi sad. Ja sam na Instagramu videla nekog lika koji gostuje na Informeru. Da. I sada... Jesi slušala malo? To je slušala onako... sam i bila sam fascinirana da su našli nekog goreg kako bi oni sebe predstavili ne, kao je, moralne pametne. To je bio pokušaj njihov, da li su uspeli u tome? Da, tragedija je u tome što nisu uspeli. Nisu uspeli. Jer ih je ovaj poklopio, rekao je, pa što ste me onda 20 puta zvali da dođem? Moramo da vratimo malo unazad zbog grafa. Znači, pod jedan, treba prvo da definišemo ko je on, ne zato da bih, to sam teo baš da pita, ne zato da bi si sad naš hvalio, ja ne znam ko je taj, imaš i te koji se hvale da nešto ne znaju, da, znam, nego ti, iskreno, ti nego se, ja se borim za pravo ljudi da stvarno ne znaju nešto. Ali iskreno da bude, čuo sam za desingericu pre jedno mjesec, dva, kada je valjda Stani Vuković to pomenuo, da sam pripučuo, mislio sam da spominje neku singericu za šivenje. Prestani. Ne, stvarno mi sam razbunio. Ne, u stvari, vi koji ne znate nešto, ste najugroženiji u ovoj zemlji. E, pa to, kakvi gejevi, tako da s te strane... Kakvi gejevi, da se borimo za njihova prava. Molim vas, samo da, znači, da mi objasnite... Grafino pravo da ne zna ništa. I da mi verujete da ne znam, da nisam znao ko je Maja Berović, da nisam znao ko je... Da, ne, hvalim se time, samo kažem da imam pravo da ne znam, a ne da me kritikuju odmah, kako ne znaš, ne znam, brate. Grafo, ja ti verujem. Hoću da znam, pazi. E, to je dobro slogo.
hoću da znam. Poznat mi je zvijezda. Pa uzmi, saznaj, brate, imaš telefon, jebote. Zato sam vas zvao u podcast. Si nepismen. Hoćeš ja da ti ukucam. Pričaj sve, ko je šta. Ne znam kako da otvori ovaj. ne znam na koju stranu, ima sa šest strana ovde. Ne. Nemoj, bre, da kucamo desingerice da nam ostanu historiju. Na tom velikom ekranu sad možeš bukvalno da otvoriš tri Googla. I da googlaš sve što ti treba. Okay, mogu i desingericu i onaj drugi, kako se zove? Pljugica, pljugica. I Draško Stanivuković. Ja sam mislio da se zezate kad ste rekli pljugica. Nije pljugica, pa to oni su dvojac. Slušam. Grafo, ja verujem Grafi da ne zna ništa, ali malo je i deo tvog imidža da kao, ti si karakter u stvari, ti kao namerno ne želiš da ukucaš i ja poštujem to. Nije toliko. Hoću da znam, ali ne, nije. Ali nećeš da znam. Ne, mrzim me, slažem se, mrzim me da kucam, ali hoću da se prizna moje pravo da zaista za nekog nisam čuo u nekom trenutku. Ama, dođi na red za prava, vidi. Dođi na red, prvo pravo. Ne tražim se ljubio sa muškarcem, to mene zanima. Izvini, da ti kažem nešto, ovako, imamo spisak. Pravo na život, Milenković Mitić. Dobro, ako ništa. Pravo na obrazovanje. Stavite i mene tu. Pravo na LGBT. Koji ugroženi? Molim vas da piše. Inspektor ili ja, ko je ovde ugroženiji? Ja mislim ja. Ti si ovde na listi, Grafo, čak i ispod LGBT-a. Znači, moram ti kažem, to toliko je nebitno. Ba, brate, ti si ispred pandi ovih životinja svih, ono, najugroženije vrste. Ja moram da priznam nešto, da su moja drugarica okačile na grupu to desingerica i pljugica. A šta, spot? Neki klip, nešto. Ja nisam, čim sam vidjela, bila sam fuzurno, i možda se oni kao šale, jer vidjela sam samo neki isječak neke gluposti da pričaju, koje sam sad zaboravila, jer nisam na nekom nastupu. Neka riba je bila tu uz njih i nešto igrala, je li to pljugica? Pa ne znam šta si gledala. Pa je bio neki uživo nastup. Pa reći ću da, ajde da idemo dalje. I bila su neka dvojica likova i neka riba, ali to delo je tako, kao sada kad bi nas obukli u te kostime i stavili nas na binu i dali nam da repujemo. I To je naš, možda ono sa onog Music Weeka. Jeste, ja mislim. I ja sam se ne pitala, ali to kao neki, kao forica, kao to je ono, ironično. Jer nije. Taj nastup je bio bez veze. Nisi ti mogla odatle stekneš pravu sliku o dimenzijama. Moguće da je Nenad najviše ispratio ovo. Ajde, molim te. Jer ja moram da kažem, pre nego što Nenad bude nastupio sa svojim izlaganjem, samo da kažem ovo i da sam ja donedavno bio kao Grafa. Znači, ja nisam znao ništa. Meni je skrenuta pažnja od ženske osobe. Nećemo reći koje. Ne. Od ženske osobe neke, neću sada da autujem ko je bio fascinirano desingericom, da. Ona mi je rekla da su isto njene drugarice, to što ti kazati, sad si me podsjetila na to, ženske osobe su fascinirane njima. To je moj zaključak na osnovu jednog razgovora. A na osnovu čega su fascinirane? Zato što posjeduje neku energiju. Ovo je kraj citata. Neku ludu energiju. Jesu oni nastavak Bube, Korelija, Jala Brat, tako nešto? Ne. Nije to slično? Ne. Oni su... Mislim, u smislu vajba. Oni su nastavak Nućija. Ma ne, sad gledam kako mu eksplodira mozik. Čuo sam da je za Novu godinu nastupao, ali to je jedini put da sam čuo. Nije. Nući u početku bio to kao malo zajebanski fazon i to, pa je onda kao se uozbiljio... Pa je prešao na Đerdan. Da. Ko prati scenu, bre? Koliko sam... Đerdan, nova pesma. Koliko sam ja ispratio, a ti ćeš sada potvrditi ili demantovati, Nenade. Ovo je proizišlo iz Crnog Ceraka. Pa ima veze sa njim. To kao neki sarkastično, je to nešto kritički kao on? Ma nije, bre, šta kritički. Ne verujem da je kritički. Mislim da je krenulo kao zajebanski, ali da su skapirali da to funkcioniše. Plus, mislim da stvarno, kad pogledaš ovog lika, desingericu, pljugica sam, mislim da nikad ne bi uspeo da napravi ovako nešto bez uvrede za pljugicu, ali desingerica je onaj koji nosi ovde celu priču. On je mozak operacije. On ima tu neku ludu energiju. On ima tu neku ludu energiju, ajde to tako da nazovemo. Evo, ja sam videla snimak i moram priznati, odolela sam tom šarmu, zato što je... Ali da li si bila fascinirana? Ne. Ako budeš više puta pogledala snimak... Moja teorija pada u vodu. Vidjet ćemo. Ja stvarno mislim da govorimo o ljudskim odronima, mislim na Pinka, na Informeru, sede oni ljudi i pričaju kome kako da se ponaša. Pa, ne. A oni na naslovnoj strani i kakvi su novinari, ne, kakvi su tekstove... Ne, to je Informer, okej, to smo... To je druga tema, o tome ćemo i da pričamo, nego ja samo... Da, kako je sve krenulo zapravo? Stani Vuković ih je zvara. Ajde ti, Nenade, molim. Krenulo je tako što je trebalo da oni imaju koncert u Banja Luci...
I ovaj, Stani Vuković je ovaj, snimio jedan video i objavio na TikToku, pošto je on sad TikToker aktivni, objavio video gde kaže da će ovaj, da zabrani njihov koncert, zato što je to kao promoviše jel, Blood Nemoral, te neke pogrešne vrednosti, kako on to vidi. I takvi izvođači kao neće da imaju, mislim ti možeš da organizuješ koncert, ne znam, negde potpuno ovaj, nevezano za bilo šta, bilo koji državni resurs, ali ako njima, na primjer, kao što im je u ovom slučaju trebalo da dobiju struju, neku priključak i ne znam šta, on je rekao mi kao grad ništa nećemo da damo kao takvim izvođačima za organizaciju koncerta. Pa može akustik. Desingerica, akustik. To bih volio da vidim. A, kao plug. Uglavnom, i onda se Desingerica oglasio na TikToku, pošto je on dosta aktivan na TikToku, i on je isprozivao ovog Stani Vukovića. Na zanimljiv način, isto. Jako zanimljiv način. Ima tu neku ludu energiju. Ima taj neki, ušao neki rent i kao ono krenuo da urla tu i da priča kako... Ja isto pokušavam da pohvatam. Čula kako, sam kad to objašnjavala mjesec. Da, kako nikad neće da prestane da udara ljude patikom u glavu, pošto on jel, nastupima kao ovako lupka patikam u glavu ljude. I između ostalog, na primjer, skine čarapu i natupije nekim alkoholom i baci u publiku ili gađa nekog u publici tom čarapom. Zašto to radi? Sad ću ti objasnit ću ti da, nakon neradovu izgleda. To je ceo performance. Okay. I on je rekao da nikad neće to da prestane da radi i ono, otprilike ne možete nam ništa. To je poruka ovaj, tog njegovog obraćanja. Na što se posle Stani Vuković opet ono, nadovezivo, opet nešto se ruckao i ovaj... Imalo je kontraefekat, to jeste, Stani Vukovićevo pokuša i zabran. Totalno, zato što je bukvalno ovaj lik je bio viralan, ono, tipa danima, možda i nedeljama. Pazi, oni su i pre toga leta jako bili popularni, ja to tek sad saznajem. Pošto u nekom nisam... paralelnom univerzumu. Da, da, mi živimo zapravo u paralelnom univerzumu, mi živimo u nekom malom našem bablu. To ne možemo više da radimo. A u čemu sam tek ja onda? U bablu babla. Tako je. Tačno, tačno, da. Ti si, ti si još uvijek u onoj kutici za šampon. Ti si u našem ja bablu jedan bablić, ono, u čošku. Šta ste sve pomenuli, ovo je bukvalno za moj kapacitet. I crni cerak, i na nachos. U tvom bablu si samo ti, graf. Ja zamišljam, ne, imam još niže, izvim, zamišljamo kumas koji tek ništa nije čuo što sam ja čuo, a ako sam ja jedan G, jedan grafa, a on je 0,0001 G, recimo, tek ništa nije čuo. Da, da, ne. Moje mi ne možemo se, da živimo u bablu. Ima još pa ne možemo, ali ko, kako ti kažem, imam i ja svoje obaveze. Da, ne možemo baš ni sve da ispratimo, to je malo problem. Ali dosta vi pratite, vidim. Ali vidiš, Nenad, da ti sve znaš, ti si vidio taj TikTok, jebate, ja blame na ovom Instagramu non stop, nikad mi nije iskočio. Pazi, taj... ja sam u grupi ovih ljudi, koji Viktor kaže, kad te pitao jesi fascinirana, ja jesam, razumeš, jer to kao ti kad vidiš to ludilo u publici i kad vidiš kakav efekat oni proizvode... O tome bih teo da pričamo. Ti si u fazonu jebem ti sunce, razumeš, ja sam prvi put video neki njegov nastup kad je ovaj, to isti deo ovaj, se uvek vrti s te neke njihove pesme, gde lik stoji na šanku u nekom ono skroz malom prostoru i tu ima jako mali broj ljudi i on stoji na tom šanku i povijen je onako zato što je gore plafon i ovaj, bukvalno lupa u ritmu ono laktom o plafon i peva. Publika je u delirijumu potpuno. Ali to kad se kaže delirijum, to je, znaš, ti pomisliš kao delirijum, pa uvek su u delirijumu. Nisu, nije ovakav delirijum. Mislim da su ovi provalili nešto, a ovo je sad opet moja teorija na osnovu jako kratkog gledanja i slušanja tekstova. Znači, ti imaš neka nepisana pravila u muzici, čak i u ovoj rap, trap, ne znam kako se sad zove. Ovo se zove drill, ili barem to mi je nova reč koju sam čuo. Jebo se, nemam pojma. Pa to ti kažem, nisi dovoljno istraživala, ali vjerovatno s razlogom. Uglavnom, nepisana pravila u smislu, znaš, ovo, vrline i vrednosti kao životni kompas. Moraš nekako... Da zadovoljiš neke... Ili što bi rekli u filmu Never Go Full Retard. Dobro. Znači, to se nekako podrazumeva. Ti pričaš to sve kao žene su niža bića, kola, sve to postoji u repu, je li tako? Mislim, nemoj da me gledaš tako, da, ali postoji. To je... Postoji, činjenica. Dobro, dobro. Kapiraš što ću ti kažem, postoji to nešto, ali kao Never Go Full. Okay. A ovi ljudi su rekli, ima ceo jedan veliki segment gde niko nije zašao. Znači, niko ne zalazi u ovaj deo. Da, niša neka, muzička. Ali nije ni niša, znaš, to je veliki prostor jedan u koji se ne zalazi. Nišetina. Full. I oni to zovu gas. Da. Da? I ovi su rekli kao, ovo je sve slobodno ovde,
ajde mi da odemo, a verovatno su i prirodno takvi. Nisu mnogo morali da se potrude. Dobro. Znači, oni su otišli tu i samo su preuzeli tu ogromnu jednu... kako bih rekao, potencijal jedan. Kaže mi šta, je, te, šta kaže on u te tim pesmama? Pa sve, jako je to slično, ali je nekako kaže, na kvadrat. Zoveš u kjesne sate i tražiš opijate. Pa dobro, to je pričao ga za Paja pre 10 godina. Jeste, da, ne, nije dobar primjer. Ali kapiraš, cela pesma je nekako dignuta na kub. Sve ovo što je do sad bilo, sad je sve to, znaš, vrlo onako eksplicitno se ide ka... Ja ne znam. Da, baš je onako, kako bih rekao, ne znam kako ti vulgarizovano do koske. Baš je ogoljeno skroz. I ne poštuje žene. I tako je, to je najmanji problem, mislim. Čak i tu su našli rešenje, jer kao imaš verovatno neke stvari u spotovima koje nijedna devojka ne bi htjela da uradi u spotu. Dobro. Našli su rješenje tako što su stavili im fantomke na glavi, sad se ne zna koje su te devojke. I mogu da radi šta hoće i kao u spotu se radi svašta. Znaš, kao vode ih na lancima. Kapiraš, tako taj fazon. Grafo, jesi zgražen. Imaš li ti kuću, dete? Sve je jako sirovo. Imaš li ti oca i majku? Iz mene progovara crnogorski gen. E, i uglavnom to je upalilo kod publike taj neki, odnosno upalilo je kod publike, jer publika je očigledno, znaš, kao... Svi smo retardi. Ne znam što da ti kažem drugo. I kao samo čekamo da se pojavi jednako... A sad smo full retardi sa njime. Čekamo da se pojavi neki retard na bini sa kojim ćemo da kliknemo. Da, koji će te pogledi čarapom u glavu. Patikom po glavi. E, da, okupimo se tu i nije nas blam što smo tu svi, jer smo svi isti. To je. Da, da. Poslednji put se to desilo kad su Beatlesi bili, mada sad kao ispada su... Ja mislim da si stvarno prešao granicu. Moguće da nije baš poređenje. Beatles se uporedio sa Desingericom. Ne, samo u odnosu na efekat. Zato što kao Beatlesi su ispunili taj neki prostor gde niko nije zalazio, baš zato što je bilo kao to sve zabranjeno, ne smeš tako da se... ono, pomeraš na sceni. Mislim, bilo je mnogo naivnije tada. Da, ne znam da li znate, ali Lenona su zvali tad Delenonica. Molim te, izađi napolje. E, uglavnom, evo, ja sam to skapirao za nekoliko sati pregledanja toga i onda dolazimo do ovog intervjua na Informeru. Aha, tek sad smo došli. Ringo Starica. Pa to je ne nekako... bismo ni pričali, iskreno, ne da, bismo ni pričali je... o ovome da nije intervjua na Informeru. To je nekako, ali ja moram samo da, to ću kažem u stvari, ajde da kažemo, znači ima, zvali su čoveka ovog Desingericu na intervju na Informer televiziji. I jako je smešno što je primetio, gledao sam i ovaj Mario Vreća baš priča, on ima klip o tom intervju, jako je zabavan. Jako je primetio, u početku je tu tipa troje voditelja. Dobro. I sad, oni sad njega tu pokušavaju nešto kao da rešetaju. U međuvremenu se oni ili smenjuju, dolaze novi likovi, ili u jednom trenutku je tu njih četvoro, petoro, razumeš, ono, tipa troje sede, dvoje stoje tu i oni mu postavljaju nešto pitanja. Pritom, lik, ono što sam ja svaki, da zanemarim te TikTokove i te neke stvari, ali ovako, kad negde gostuje, ti vidiš da je lik inteligentan. Znači nije... Na svoj način, ajde da kažemo. Neki svoj specifičan način, ali on recimo, okej, ovo jeste Informer, ali njih je tu četvoro, petoro i on se dribla sa njima lagano, razumeš, i oni mu ne mogu ništa. I to možda, je onako, možda zato što to baš i nisu pravi novinari. Nije, da, ajde kažemo, ograđujem se opet, to je Informer. Da, ali kao jebi ga, čak i da je Informer... Opet su to neki ljudi. Opet je njih nekoliko tu i ne mogu nisu da mu dovakaju. I onda se menjaju, da? Oni se menjaju, aha. Da. I uliču, kad se neko umori? Da, uliču sa novim pitanjima i pritom je još moment gde se oni sablažnjavaju, jel, što on gađa ljude čarapom ili udara patikom po glavi. I on u jednom trenutku digne nogu iznad stola i kaže, evo kao, snimi to ovo kao, pa je li ovo kao, pa nismo doneli oružje kao na koncert, kao, u čemu vi pričate ljudi, ovo je noga kao. A čekaj, oni se menjaju, a on sam, nije pljugica ušao umjesto njega, ne, kao da ga zameni sa klupe. Ne, pljugica nije, on je sve vreme tu sam i
stvarno intervju ovaj, fenomenalan kao... Preporučujemo svima. Ne, ne, stvarno je ono da gledaš posle i ono da, da ono znaš. Kao da izučavaš kako ne treba voditi intervju. Ali, znaš, kao ti ne možeš njega da intervjuišeš. On nije lik koji je ikad gledao bilo koju emisiju. Ali nici nema, ni oni da, nema... novinari, razumeš, ono što isečiti koje sam ja videla da. Su više... pokušaj da novinari Informera imaju svoj monolog i moralnu neku notu, ali to je, to koja je nije usmerena kao pitanje. To je jako zabavan moment u cijeloj priči, je zapravo najzabavniji, zato što oni sve vreme nastupaju iz ugla nekih moralnih sudija. Znači, koja? Novinari, novinar, Informera, šta god, radnici Informera. Radnici. Znači, likovi koji ja, rade u Informeru se postavljaju kao moralne sudije ovom liku koji... Čak su se i obukli u neka odelca, znaš, kao da jeste, deluju kao novinar. Jeste, kao da to izgleda sve nešto a kao... A on je došao u papučama. Ja sam videla nekog lika... Sa, da. Neki... E, čak ga proziva ovaj, izvini, proziva ga ovaj jedan od ovih tu koji sede, zato što je došao u papučama i šorcu da. Na intervju. Znaš, što je njegov odgovor, na osnovu toga sam zaključio da nikad nije gledao ni jednu emisiju, rekao je, po nisam znao da ćete me zvati u vesti. Ne, nikad nije gledao vesti. Apsolutno nepoštovanje ono bilo pa nije čega. Nepoštovanje, to je ne, iskreno, znaš kao, pojma, ono. Ne gleda TV, gleda samo YouTube i TikTok. Dobro, i to je to. Samo da vas pitam nešto, ajde. Kako i da se obučeš da kad ideš na Informer? Pa ne, zna čovjek, on, da... koliko on ima godina? 20-ak, 20 i nešto, mada ovako izgleda ozbiljno, izgleda kao da možda mi bude ćali. Možda ali... ima i oko 30. Nisam siguran. Misliš? Čini mi se da je nešto kao možda i oko 30. Dobro. I... Da, da, da. Mnogo, mnogo smješnih momenta ali, u intervju. Da, mislim, stvarno je super intervju i... Opet se kao i kod Draška dešava da sad ti opet staješ na stranu te Singerice. Pa jeste, znaš. Jer... Što je, znaš, kao, trebalo bi sad kao da mi smo zgroženi time, jeli, kao šta sad mladi rade i tako to. I onda on dođe kod Informera i onda ti zaključiš, aha, čim je Informer protiv mm-hmm. njega, mora da je ovo gotovo lik. Od sutra slušam ali De pazi, ti čak i ovaj, da uzmeš te njegove spotove i neke druge, da ajde si uzu kao i analizirao nešto kao stihove, pa još i tu da bude ono, mislim, ima dosta problematičnih momenata, ali oni dođu i kao zameraju mu što tapka patikom u glavu nekog na koncertu i što se izuje bos i gađa čarapom nekog, što je potpuno besmisleno, razumeš, stvarno je... Ima mnogo gorih stvari. Baš ih je nekako navuko na tanak led da, da kao sad je odjednom skandalozno da se lik šta pojavi sa pocipanom čarapom na koncertu, znaš. Da. Jer kao nikad, nije to toliko čak ni skandalozno, samo niko nije uradio pre toga ovde i kao svi su zgranuti, kao šta je sad... A zgranuti su ljudi ovo, čije urednik udara se klupom po glavi. Ja te, da, tako, udara se daskom u glavu da, i diže ono klupu i ono, znaš. Dobro, on to nije mogao da im kaže jer nikad nije čuo da, za Informer pre toga, tako da ne znam. Bolje patika, definitivno. Ali da, mislim, stvarno ih je onako nekako ovaj... Navuku ih je da mu zameraju te neke gluposti, a pritom vidiš ni da se one nisu dobro spremili za taj intervju, jer kao stvarno mogu da mu zamere dosta toga drugog ako hoće, na primjer tekstove da. Nekih pesama i tako to, ili ove spotove što kaže. Ali ko su oni da zameraju? To je pa, mislim, kako je nema, forma intervjua ne, postala je... moment u kojem ja dolazim da ti zameram nešto. Ali imaju u vidu i dalje da je to Informer. Oni su ga zvali da ga tu gaze i da ga kao verovatno ponizi, ne znam šta. Ne, jasno mi je, šta. Jasno mi je, ali znaš, kao na osnovu čak, čega? Oni čak ni u tome nisu uspeli na stranu, što nemaju apsolutno nikakav kredibilitet, ali sa zanatske strane gledano, ja kao ovaj, jel, gledam to malo kao novinar, sa zanatske strane oni to nisu uspeli da urade ništa, ja, razumiješ, ti imaš lika koji ono ispreskače njih petor u tu studiju i oni kao nemaju pojma gde se nalaze uopšte. Što je kao, baš je, znaš... Idemo dalje, ne mogu više... Dosta neinformer. Mislim da smo stvarno liku dosta pažnje posvetili. Jeste, stvarno, i ako hoćete da kucate na YouTube, ako kucajte nećete... Kucajte na sobstvenu odgovornost. Da, bukvalno, ovaj, nije ono kao da mi sad smo u fazonu, ovo je do jaja muzika, morate da slušate, nego baš kao ako ste radoznali, eto, to je to. Ali nemojte posle, ako budete
na koncertu u prvom redu nas da krivite. Dobro. Pa, ali snimite se i pošaljite nam snimak. Idemo na sledeći skandal. Jeo, samo skandali se nježu. Kakvi nježu. Skandali sad? Šta je sad? Ora, to. U Sarajevu, na, to jest ovako, ajme iz početka, na filmskom festivalu u Sarajevu se desio skandal. Kakav prelaz sa desingerice da, na filmski festival. Da, ja sam mislio da ćemo ovo ritu oru. Nemoj da otkrivaš. A, da. Previše sam otkrio. Da, da. Naime, pušten je trailer filma, ja mislim da je tu u okviru MTS paketa, kao šta će sve da bude od premijera, pušten je trailer filma Radoša Bajića, heroji Halijarda. I gradonačelnica Sarajeva je odmah digla halabuku i napala festival Dževu. Kako su mogli da puste četnički film na, i naravno to sada tako kad odjekne. Pa nije četnički film, film o četnicima. Pa da, naravno, ali četnici, kako naši... Jedino ako je Radoš Bajić četnik. Pa, jes, on je, ali što on jeste malo. Jeste? Jeste, jeste. Dobro, dobro. On je u tom fazonu priliči. Molim vas, samo da, vas, da završim rečenicu. Ajde. Ali što si u tome, da kad se tako nekako senzacionalistički sve predstavi, niko više nema vremena ništa ni da pita, ni da kaže, ni da zaključi, odnosno ima vremena samo da zaključi, aha, ovi su pustili četnički film. Prvo, nije pušten četnički film, pušten je trailer. Četnički trailer. Četnički trailer, za koji može da se postavi pitanje kako ti sad na osnovu trailera možeš nešto da kažeš, ali evo, trailer sam gledala i nećemo pustiti da nam ova četnička pošast ovde zavlada, ova komunistička pošast ovde zavlada. I ima prosto sada pitanje, priča je o tome da su ekipa tadašnja jugoslovenske vojske aktuelne, četnici, jel te su bili tu? To je, vidiš, ne znaš ništa o tome, a ne znam ja. Čitala sam, čitala pa sam, pomogli saznala? Su avionima nemačke, ove bre, pilotima američke avijacije da se spasu. Jeste, i od tada da. Je to kao trenutak u kojem su sada oni obeležavaju, kaže, svake da. Godine i tako dalje. Od nedavno, ja mislim da imaju neki memorijal i ne znam nija šta. Da. A šta sad treba da... Film je kao priča o podvigu, jel te, kako su uspeli to sve da urade? Pa ne, jeste, ali je problem što to kao... Problem je za Sarajevo, što su to bili četnici. Problem je u nazivu četnici, koliko ja kapiram. Pa nemaš u nazivu četnike. Ne, nisu, su naziv... nisu četnici Halijarda, nego su heroji Halijarda. Ali reci mi, molim te, da li se u traileru filma spominje reč četnik? Ako ili si... jugoslovenska vojska otadžbine. Ali pominju se komunjare. Komunjare se. Treba da... To može. Mislim, ja razumem da je užasno problematično jer sve više i više imamo filmove koji na određene načine kako se to kaže? Rehabilituju. Rehabilitaju, revidiraju i revizioniraju ono što je bilo, a i naravno da onda u tom smislu može i ovo da bude problem. Ali... Znaš šta, ta tema Drugog svetskog rata je jako komplikovana. Ja nisam još ni savladao ni ove ratove iz 90-ih, a kamo li da se bavim ovim, da? Ma nije da se bavim, mene interesuje sve to, ja to čitam kao i istražujem, isto kao i ti verovatno što si čitala i nešto istraživala, ali to je toliko komplikovano u smislu ko se sve nazivao četnicima, ko se sve nazivao partizanima, a ko se nije uopšte ni nazivao, pa je na kraju se samo svrstao tamo, ili su ga ovi uvukli tamo, i frakcije unutar njih, pa frakcije u okviru frakcija, pa onda posleratni revanšizam, pa su tu stradali mnogi nevini, pa je i, mislim, naravno i za vreme rata su stradali mnogi nevini, i to je toliko iskomplikovano da... Ti prosto više ne znaš kome da veruješ. Ma ne, mislim... Kao da te pitaš nekog šta se tačno desilo. Ma ne. I da ti neko kao da. Istorijske fakte, da. Znači, ne da ti sad meni pričaš priču ko je kome, nego kažite mi šta se tačno desilo. Ali... Istorijski te i te godine desilo se to i to. To su kao neke... činjenice, bre, jebote, koje ti prethodnih 70 tako. Godina ne može kako tako dođe žalost, tako su neke nove. Ti imaš činjenice u istoriji, ali ti isto vremeno u čoveku imaš emocije koje se odnose prema istoj činjenici na potpuno različit način. Ali meni ovde toga. Nisu potrebne emocije. Znači... A ne da su, ti imaš emocije, ne da ti nisu potrebne. Svi imamo neke emocije, svi imamo neke ono, porodične sada priče, da li su ovamo, da li su bili onamo. I sad kao ne možeš, prema istoj činjenici različite porodice se odnose potpuno drugačije. Te šta da radiš ti sad sa tim? Da, ne, mislim, ne znam, čitala sam malo o toj frci koja se digla. Evo, Grafa je četnik, na primjer.
Nisam ja četnik, nego je moj otac iz sela kod Jelice. Ali i oni su pola-pola išli, pola vamo, pola u nama. Tako da ja sam polučetnik. A šta si druga polovina? Pa partizan. Polu partizan, nažalost, to teže izgovaram. Pa vidiš, ali ima... Autovoz. Ne, ja samo volim da budem objektivan, znači ne volim ono kada... On je prvi koji voli činjenice. Kada krenu da kritikuju samo četnike ili samo partizani, te obe stvari me iritiraju, to ne volim. Ali realnije činjenice, odnosno objektivno, pokušam sad ja da nađem reči, ali istina je da smo, barem ja i moja generacija u školi, smo mnogo više učili o partizanima, o komunistima. Znači, škola je krivo. I samo 99% je bilo o tome i kako su sve super, super i ovo, naravno, operacija, nisam imao pojma za operaciju tada, Halijard, i tako da, znači, previše smo u jednu stranu imali. Zato što istoriju pišu pobednici, a četnici su izgubili. I meni to dosadilo, u tom smislu. A šta, previše to znači da su sad neki četnici pobedili malo, ako sad mi pričamo o četnicima kao da su heroji? Pa, evo, sam da li znaš, ali dosta tih četničkih lidera je rehabilitovano u poslednje vreme, tako da, da prilično su oni u zamahu i ovaj, tako da... Ja mislim, evo moja teorija o tome. Ja se ne slušam. Ali vi... Nisam ni rekao teoriju. Ne, ne to, nego za Nenada. Ja primećujem previše antifašizma, što je po mom mišljenju podrazumevano. Zašto neko mora kaže ja sam antifašista? Ja to nikad neću shvatiti. Jebo te, podrazumeva se da smo svi antifašisti. I sad previše imaš tog tvoje odmor, otpor, antifašizam. Ne znam već kako. Ne, možda sam pobrkao stvari. Ali previše to, mi smo žene, mi smo... Alo, druže. Mi smo žene. Pa ne znam, previše antifašizma. Pa ne, namjerno sam rekao. Svuda previše antifašizma. Pa valjda se podrazumeva da smo svi antifašisti. Reću 100 puta. Znači, izvini, zašto neko mora to da govori? Grafo, ali ne podrazumeva se. To ne mogu da shvatim. Ko je čovjek koji nije antifašista? Pa jesi zanima. Ti vidio kad su za ove neke, kad su se okupljali ljudi za rehabilitaciju pojedinih četničkih... Pa da, to je manjina, čovječe, to ne može biti više od 10%. Jebi ga, znaš. Onda izađete vi koji ste normalni, kažete mi smo antifašisti, evo te, izađu likovi sa svastikama, s tetoviranim, da se zalažu za neke četničke vođe. To je manjina debila, to su kreteni, podrazumaju se da su potpuno nebitno. Ali ne može da se podrazumeju, pa ne može da se podrazumeju. Ja znam previše ekstremnih desničara koji se lože na te likove. Ja ne znam kako da onda pomirim te dve činjenice, razumeš? A kako onda objašnjaš činjenicu da u celoj Evropi ona jača desnica i da sve više dolazi tih stranaka u fokus? Ako je njih samo tako malo? Pa mislim da je drugo desnica sama po sebi, da nekako više su orijentisani ka nacionalnim pitanjima i nekom patriotizmu. Pa i Hitler bi rekao da je bio konkretno fašizam i nacizam. Bio socijalista, pisalo mu je u stranci. Konkretno fašizam i nacizam su jedna stvar, znaš, koje baš ono, ne postoji čovjek koji je normalan, a da se za to zalaže. Tu je kraj priče, po mom mišljenju. Svako ko se to zalaže, znači definitivno nije pri sebi, razumeš? Znači da podržava holokaust, ubijanje jevreja, znači po mom mišljenju tu treba se završi priča, ali ne, i dalje se nastavlja kako treba gajiti antifašizam koji se podrazumeva. Naravno treba puštati filmove o Jasenovcu i o Auschwitzu i o Trebijenki. Ne možeš da podrazumevaš ništa. Pa eto, ja mislim, slažem se, malo sam tu onako, da kažem, naivan. Pa zato što mislim da čim podrazumevamo nekako, onda zaboravljamo da samo podsjećamo, jer to zlo je verovatno, neverovatno, nego toliko veliko, da prosto stalno moraš da podsjećaš da to mora da bude neka kao vrednost. Ne, treba se podsjeća istorijski na to, kažem, ali ljudi koji se... To je sad druga stvar, da se podsjeća da u školama i svuda, ma koliko da Nemci, vidim mladi neke ankete govore da im je to dosadilo. Nema, brate, da ti dosadilo. Pripadnici tvoje nacije su pravili užasne stvari. Ima da od osnovne škole da gledaš sve te stvari. Ali kada se neko izjašnjava po svaku cijenu da je antifašista, ja to ne razumem. Brate, podrazumeva se da smo svi antifašisti. Eto, malo sam sad možda otišao u digresiju. Ostaće citat, previše je antifašizma. Previše antifašizma. Apsolutno je previše, jer on se podrazumeva. Dobro, meni se čini da je ovo malo, ovo s ovim filmom i skandalom, malo i politizovano, s obzirom na to da ova žena sama, čitala sam intervju Jasmine Ležbanić, koja je rekla da je i sama gradonačelnica bila nekad u nekim strankama koje su radile na rehabilitaciji nekih četničkih, ono, stvarno? Da. Pa čekaj, sad mi tek nije jasno, što je onda reagovao? Poslaću ti link. Pa, zato što želi da se opere, zato što je žena pre nekog vremena organizovala proteste protiv vlasti kad je bilo ovo haosa u Bosni, kad je onaj boje. Pa dobro, ali normalno je da će da svi skoče da probaju da politizuju sve ono što misle da im ide u prilog. Naravno, i da je ovo skočilo sada i ispolitizovalo dodatno, mislim, znaš kao, postoje dve linije, jedna je sam film i to za što se on zalaže i kao šta promoviše, i to možemo pričamo, ali o tome možemo da pričamo tek kada pogledamo film.
ne znam kako mogu da kažem zašto se film naravno, zalaže. Možemo je... možda na osnovu ranih radova Radoša Bajića da pretpostavimo, da, ali ajde da ne sudimo. Vratno je romantizovana priča, sigurno ima dosta istine o tome, znači su oni spasli američke pilote i sve to stoji, ali pretpostavljam da je možda malo previše romantizovana, ali im je tu problem. I Radoš Bajić isto spada u tu neku generaciju malo starijih ljudi koji verovatno, sad se vratim na ovu moju teoriju koju malo pre nisam stigao da ispričam. I on je bio, verovatno nije ništa pričao o četnicima sve do 90. godine. Od, lupam sada, 50. neke pa do, ne znam koje godište Radoš Bajić. Ali nikad ništa u toku tih 40. godina dok je Tito bio na vlasti nije se mnogo pričalo o četnicima u smislu. Nije pa tad jeste. Mogo da snimi film kao Junaci Halijard. Mislim da pretpostavljam da nije, da. Nije. I baš zato ovo što je Grafa malo prepomenuo, da se nikad u školama nije učilo ništa o četnicima, mislim da ta generacija naših roditelja i starije i malo tu negde oko toga je sad mnogo iznervirana time što oni nikad nisu mogli da uče u tome, o tome, i da namerno sada u kontru udaraju. Da. Tako da kao ništa što je bilo Titovo, odnosno što je bila Titova propaganda nije dobro, a sve što je bilo kontra toga je bilo dobro. Sad su otišli u... druge krajnosti. To je neobjektivno. Iznervirani su zato što su lagani sve vreme i naravno mislim, ok, kao možda je prenosen i na decu to sada isto. Mi smo bili lagani pa kao evo šta je prava istina. Slažem se, da. I sad je to otišlo u drugu krajnost, kao neko klatno ili tako, ono koje se sada... Da, pa to je opet, da kažem... zasluga loša ovih nekih starih pa sistema, učenje da su preterano. Ja sam slušao samo o tome, samo partizani, samo život. Bitke. Samo, zamisli samo. Ljudi koji su i stariji od tebe, ako možeš da zamisliš. Znači, oni su još duže držani u nekoj vrsti mraka. Pa i da pa, i ne, jer ja sam bio prva generacija koja je krenula sa, ili druga koja je krenula sa zakletom Titu. Nakon njegove smrti, godinu dana, ja sam u stvari ipak prva bila. Tebi je mozak ispran. Znači ja sam od prvog kraja zakletva Titu, pa sve šta je, gde je Tito radio, gde, u kojoj pećini je srao, šta je išao koga, znači sve sam. Nastavnica istorija nam priča kako se penjala na drvo, bežala od Nemaca i mi u fazonu smejemo se kao ajde nemoj da lupaš, ali ona je tu priču pričala 100 puta kao, kako da je veruješ, znaš. Koliko je godina imala? Pa mala je tad bila, kao, aha. Znaš, mislim, okej, okay, možda istina, ali samo sam o tome slušao, okej, okay, ne kažem. Pa dobro, ali to je bilo ogromno zlo, grafo, onda, koje recimo, se desilo u nečim ne jeste, onda, recimo, jebate. Nikad nismo čuli uzrok zašto su Nemci streljali u Kragujevcu 3000, mislim, naravno da ne postoji opravdanje, ali šta su partizani pre toga radili njima, šta su im sekli, u što su ubacivali usta, opet i to je neka priča, da li istinita nije, ali to nikad nismo čuli, makar da se tu neka priča, razumeš, da li to trebalo se desiti, da li su izazvani i tako dalje, razumeš? Pa sad je kažem, to je zločin, kasno, ali bilo je stvari koje su, znaš, nikad nismo čuli nijednu lošu stvar o partizanima. E samo to mi je bilo čudno i zbog toga sam tu priču nisam samo prihvatio zdravo za gotovo u tom smislu. Znači, podržavam antifašizam, naravno, nisam lud. Ti si već tad bio četnik. Pa nisam bio, ali su me terali da postavim lagano četnik. Sumnjao je, ali vidiš, ne dam se, ne puštam bradu. Da si ti četnik. Ako je neko četnik, vidi ko je četnik ovde. A ne, nisam ja četnik, sad, na osnovu izgleda sad da... Mnogo stvari ima loših koje su uradili, podrazumeva se, znači ne mogu da opravdam, ja, bili su super, znači istorijski je dokazano da su pravili užasne stvari. Ali samo želim objektivizam, znači objektivne stvari. Evo, može su uradili, da se bude objektivno. Ne može, može, ali nemamo mogućnost za to. Mislim, može u teoriji, ali u praksi nećemo nikad saznati. Pa evo, ajde, moramo da pogledamo ovaj film pa da vidimo šta je. Da, ovaj film će sigurno da nam razreši. Jer na osnovu trailera čuješ, moramo da rešimo ovu komunističku kugu. Kako je rekao ovaj? Ko? Moramo da se rešimo ove komunističke kuge. A možda se bre oni plaše samo njega, pošto je on snima onu, kako zove, Selo gori, baba se češlje. Pa možda su pozvali da je u cijelom filmu nešto. Zar on nije ovaj se radio za kuće, Dražo? Ovaj priča. Pa jeste, da, zar on nije radio Dražo? Jeste, možda, da. Stvarno, nisam znao. Ako bude na tom nivou, onda... Ja glumi Sindra Gan kao četnik. Ne neko. Možda idemo dalje. To uplašilo u stvari. Precrtavam i ovo. Ja sam malo plano, izvinjavam se, ali... Vidiš kako je lepše kako se... Vidim, nego moram, zato što kao moramo morat da... Morat ćemo i da završavamo tema, polako. Toliko je tema. Morat ćemo polako da završavamo, pa ćemo neke da prebacimo za sledeću, a? Dobro. Ovo je smešno, ovo ajde, Rita Ora sa srpskom zastavom. Neko je uvalio zastavu. Da, to je stvarno smešno. Ali ona mučenica u trenutku nije znala, mislim. I to nije znala nekoliko minuta. Jako dugo pa, je držala nije, tu da, zastavu. I penjala da, se na binu i vraćala da, nije se. Videla, ovaj, nije videla. I sad je Rita Ora četnik. Videla je neke boje. Pa dobro, znaš četnikinja. Šta? Četnikinja, da. Izvini. Na četnikuš. E, bravo. To zvuči vredljivo. Izvini.
Šta je rekla na kraju? Ja? Nije lepo vi, pa dobro, na stage-u si... Mislio sam da je ruska zastava. Na stage-u si piče neka svetla u tebe, nije videla ni lepo koje su boje, prvo tako je rekla, mm-hmm. pa posle kad je videla boje, nije videla grbi, onda mm-hmm. mogla si, da, kad vidiš ono belo, plavo, ono crveno, može da bude dosta zastava. Nezgodno realno. Je, nezgodno je. Ne, ali ona je rekla, ona je bilo u Mađarskoj tamo, rekla je kao mislila sam da je mađarska zastava, pa, brate, baš je teško razlikovati mađarsku i srpsku, bukvalno imaš, ova ima tri boje i bela je u sredini, a naša nije, plus imamo grb. Ali to je zastava, ona se umota, ti ne znaš šta je gore, šta je ali da, ako su svetla padala na tu zastavu, moguće da nije videla boje uopšte, nego videla kao neke samo raspored ono i ne može da zaključiš baš šta je. Ali nije ona rekla posle u opravdanju što je lepo od nje, nije rekla ja mrzim Srbiju. Znači, dobro, opravdala se kod ovih svojih, da kažem, Albanaca da nije ja volim vidjela, da svoju zemlju i tako. Da, ali volim i Srbiju, to je rekla. Bolje da su je pogodili mobilim nego da držao tu zastavu. Nije, to rekao. Ono, šta? Voli Srbiju. Nije, stekao sam utisak da je baš ono neprijatno što je se ovo desilo. Da, ne da, ide baš da. Nešto tim albanskim pevačicama. Baš je neprijatan prank generalno, mislim, naš. Možda nije prank, bre, možda je neki samo fan iz Srbije koji ne zna uopšte da je ova poreklom s Kosova. Ne, čitao sam da je moja majka, majka mu je Srpkinja, on je valjda Mađar, otac mu je Mađar i pošto je bilo u mađarskom tom da liku, pa je on njoj dao zastavu, ali fore što je tražio nazad, ona mu je otela zastavu, to je objasnio, da nije uopšte teo da je zastavu, nego uopšte, bio u fazonu, alo. Nije joj podmetno zastavu. Vrati mi zastavu. Nego je bilo nešto kao tu je bio blizu i ono je mahinalno nešto dohvatilo zastavu. Ja vam kažem da je bilo iskreno, da nije bilo zle namere ni sa njene misliš strane. Da je naša, slučajnost. Misliš da je naša? Neka Ritanka ja mislim Orović. Da ona, pa nema ona ništa protiv Srbije. Naš. Ništa, ona. Znači, plan za sledeći koncert Rite Ore, neko od nas ide u prvi red i da joj doda transparent, subscribeujte se na news kanal. Ja vas molim. Mislila sam da je moj kanal, da. Naše boje neutralne, nikog ne mogu da uvredim. Adresa, lepo ono. Podržite news na Patreon. Da, mi smo i... Subscribeujte se! I fašisti i antifašisti, mi smo sve. Sve. To se podrazumeva, što to bi rekao. To se podrazumeva. Ali, moraš da nosiš, ali generalno je previše antifašizma. Hajde da zaključimo na tu temu. To je zaključak. Previše antifašizma. Sa tom mišlju. Ne znam što bez veze to naglašavate, ali ja ću naglasiti još jednom, subscribeujte se na naš kanal. Ma da se podrazumeva. Ma da se podrazumeva koga grafin antifašizam, ali molim vas, subscribeujte se da nas bude više nego antifašista, znači više 50.000. Ja sam se subscriber, podrazumeva se da svi treba da se subscribe-u. Ja to eto, tako gledam. To je bilo to. Ja imamo vremena, mislim da ćemo snimiti još nešto malo. Ajde, za relaks. Ajmo jedan relaks, da se vratimo u velikom stilu. I... Ja mislim da je bilo prilično u velikom stilu ovaj povratak. Ovo sad. Jeste, ja bih rekao. Jest. Tako da nadam se da će biti još ovih podcasta, da nećemo biti cancelovani. Podcastata. Pa dobro. Eto, pazim, ajde. Dosta, ovaj, kako bih rekao, problematičnih, kontroverzni. Ima dosta problematičnih momenta. Ali znate šta je naša jedina prednost, moram da vam kažem. Zaštita javnosti. Dobro, da, ali činjenica da trajamo mnogo dugo i dio mnogo dugo epizoda i da neko ih kad bih hteo da nas nagazi, mnogo bi ga mrzelo, ima 100 i nešto epizoda po par sati svaka. Znači koliko je to sati baljezgarija. Neko prosto samo odustane, kapiraš? Mi smo u opasnosti od veštačke inteligencije koja može sve da ti transkribuje sada i da nemoj samo... da im daješ ideje. Aha, okej. Okay. Hvala vam, vidimo se u relaksu. Ćao. Ćao.